Dobrodošli u još jednu epizodu Ozbiljnih stručnjaka. Znate već, ja sam Zavko, ovo je Soda. Ja sam Soda, da. Došlo je to vreme kao što u svakom serijalu bilo čega. Postoji ta jedna epizoda koja... Eto, mora tako. Tako, po pravilima, po PS-u, da. Izbacili bi nas iz interneta ako bi saznali da nismo napravili iz društva za zaštitu sadržaja za gledanje. Pošto se bliži godina, mi imamo obavezu da to radimo pre kraja godine. Tako, po popis je bi. I onda, ne, znaš, sad je to već taj period. Radi se, jeli, o, ako niste već... Ako već niste gledali u Prijateljima, da, ili ono kao, kad bi bilo... A to nije kad bi bilo šta bi bilo, nego u stvari... Ne. To je kako nam je nekad bilo lepo. To. Tako da u ovoj epizodi ćemo malo da vidimo te neke ovaj, stvari o kojima smo pričali pre. Najzanimljivije možda delove. I eto, za neke koji nas nisu možda gledali od početka. Ima dosta ljudi koji su se skoro pojavili. Dobijete inspiraciju da pogledate te ranije epizode. Pa ono, što da ne. A ovaj, prva, eto, ono... Ne znam, meni možda... Najdrža. Pa onako, prva je prva, znaš. I onda meni je srcu draga, i gost isto, onako, baš. Ali tu se lomilo, to je bilo... Ne, to je bilo da ili, ili, znaš, bilo je kao da li ćeš tamo ili ćeš ovde, da li će radimo podcast ili ja odu za Nemačku. Ako ne da radimo, ja odu u Nemačku. Gotovo. I morali smo, jeli, da se konsultujemo sa... možda najozbiljnijim. Mislim, ja ne znam koliko bismo drugo pitali za to. Ne, bez razmišljenja smo pozvali naše gosta. Pa evo, vidite šta je Trifki rekao. Šta je rekao Trifoz. Vreme je da uključimo našeg stalnog gosta, stručnjaka, ultimativnog stručnjaka za sve i svašta, Dimitrija Trifunovića Trifketa, koji se javlja iz svoje sobe u Kruševcu. Zdravo. Zdravo, poštovanje. Kako si danas? Pa evo, mamurno, nedeljno i depresivno. Što depresivno? šta je sad, što si depresivan? Pa, nedelja je sama po sebi depresivna, a ako si u gasu da piješ 15 dana za redom, onda je to samo plus i ulje na vatru, tako da... Tri tačke, nemam dalje. Mi smo sad krenuli da pričamo o inostranstvu, tome za i protiv da se ide u inostranstvo da se živi. Pa nas interesuje tvoje stručno mišljenje, šta imaš da kažeš o tome. Ajde da kažemo prvo za. Da si za odlazak u inostranstvo. Pa znate kako, ja sam za ovih svojih mnogo godina, jel te, koliko ih imam iza sebe, mnogo puta odlazio u inostranstvo, ali nikad nisam bio u inostranstvu. Ako me razumete. Znači, ja sam imao x put. Zato je on ultimativni stručnjak. Upravo. On ne mora da ode uopšte u inostranstvo da bi znao da li treba da se ide ili ne. Kontam da će vaši slušalci da ukapiraju moju pointu. Dakle, mnogo puta sam išao i u Nemačku, i u Kinu, i na Maltu, i u Slovačku sam na kraju krajeva. Mislim, u svojoj glavi sam išao, ali zapravo otišao sam najdalje do Pojata, odnosno do Beograda. A gde ti je bilo najlepše? Kako? Nisam čuo, izvinjam se. Gde ti je bilo najlepše, kaže? Najlepše mi je bilo na Malti, zato što je najlošiji standard, nešto nekako najneopuštenija varijanta, nešto poput ovog nepostojećeg grada Kruševca, tako da, eto. Što se tiče pozitivnih strana, sve manje ih ima. Kako dani prolaze, ja mislim da sve manje ima pluseva da se ide u inostranstvo, a... Negativne, to me niste ni pitali. A što sve manje, misliš kako vreme prolazi sve manje? Misliš da se nešto menja kod tebe ili u inostranstvu? Pa, mislim da je to više što se mene tiče, znači da je lične prirode. Kontam da je za inostranstvo potrebno da imaš do 23-4 godine, jer ne ide se nakon toga u inostranstvu, tad već treba da razmišljaš o nekim drugim stvarima. Ali da ja sam najbio da je mnogo preozbiljan i mračan, neću da ulazim u te detalje. Tako da mislim da je to za... To žene, deca, to je previše mračno. Da. Baš da. Razumeli ste moju pointu. Tako da je to za nekog mladinca koji je spreman da jede paštetu i konzerve i da živi kao kuče, da bi ovde bio šef kad se vrati. A ti si taj period prošao? Da. Sa paštetama. Kad je taj period u tom životu? Kad je to bilo? Kad sam jeo paštetu.
Pa to je bilo, to su bili slavni dani mog studiranja u Beogradu. To već nije tema, to ćemo nije nekom tema, drugom da, priliku. Pravo. Sima da je odlazak u Beograd na neki način odlazak u inostranstvo, jel da? A za mene je to bilo najveće inostranstvo. Ja nisam vidio drugo inostranstvo. Tako da ne, evo sad šalu na stranu, malo ću da budem ozbiljen. Lepo je ko je spreman da se žrtvuje i ko ima uslova da se žrtvuje. Znači koga ne vezuju žena, deca i razno razne gluposti, nazovimo ih glupostima. Onda on može i treba da ide. Onda on može i treba da ide. A u protivnom, apsolutno ne. Dobro, pa sad već ko je gledao epizode, sad već malo zna karaktere, posebno to da ti voliš čovjek voli da jede. Da, ja to kažem čim se upoznam, nema šta, mislim, da me poznaju. Ja sam soda i volim da jede. Ja sam zdravo, ja sam da, koji si godište, pasulj. Ali, da, znaš, pričali smo o arheologiji, mene malo manje interesovalo sad to. Znaš, ja sam to htio da znam nego šta se tačno kopanje, na terenu tom kad kopaju, šta se jede. Ideš prvo kopaš da jedeš, znaš, kao, mora to da se zna i za ljudi. Ja sam to više zbog ljudi možda koji hoće da upišu. Da, znaš, da znaju odmah na čemu se ne prevare. To. Mi smo tu da služimo. Pa evo vidite šta se jede na terenu. Eto, kako izgleda ceo dan jedan na terenu, recimo, šta jedete i kad i koliko? Pa, pre svega to je. Pre svega, mislim, kako to na terenu? zavisi opet od terena. Znači, uglavnom, a je neki prosek je da se ustaje dosta rano, znači recimo 6-7 sati, piči se na iskopavanje, možda se radi sat vremena, recimo sat i po, i onda se doručkuje. A što ne doručkujete prvo, pa onda kopate? Pa, postoje trener kojim se doručkuje prvo, ja sam bio na obe varijante. Dobro. Ali koje ti se više sviđa? Meni bi ovdje da se prvo doručkuje. Pa nije, znaš zašto, prispavati se vrlo brzo. Ali ko? I budeš punom stomaka i budeš u zonu... Ne, šta ne nekog da briga se. Za neki lepenski vir. Budeš u fazonu, kopaš i vidiš, ono udariš u nešto i onda kao, manj, samo zatrpaj i dalje. Ne, ali šta znam, ne smeta ti u suštini da nisi dobro, ti sad nešto ultra gladan da kao ne možeš. Okej, okay, jede se. A jede se to što se ponese, znači to su uglavnom paštete, neki paradajz, paprika, paprika, sir malo, i neki nešto, hleb, malo nekog sira koji ima. Salama. I to se sve prvo dezinfikuje i ono... Zbog korone? Ne, i pre toga, pa zbog zemlje. A. Da, ko zna šta se ima u toj zemlji. Tako je. I onda se doručkuje, onda je neka mala pauzica za kafu, onda se opet nastavlja sa radom, do, ne znam, recimo 12, 1, zavisi opet od terena koliko je radno vreme, onda se opet pravi pauza za kafu i to. Ti... Pa vi baš imate pauze. Pa imamo dve pauze, posle doručka i tu. Kad hoćeš na cigaru, pitaš, ideš na cigaru i to. Je li ima neko da puši i kopa u isto vreme? Sa cigarom, onako, pa, neki... Pa, bilo je pre, danas ne bi smelo, jer... Što da se ne upali, znaš? Pa ne, nego ti pada ovaj pepeo od cigare koji je pun ugljena. Aha. I onda se remeti odnos ugljenikovih izotopa u zemlji, a ti treba da uzrokuješ potencijalno neke stvari, da datuješ. Već sam te izgubio kod ugljenih izotopa. Treba u stvari, treba da, jedan metoda datovanja nalaza jeste ta metoda odnosa izotopa C14. Da, koliko se raspao. A ako ti treseš moderni, naći ćeš ovo, pa promijenit ćeš odnos prosto. Dobro, sve jedno znači, ne bi trebalo u sondi i blizu arheološkog iskopavanja da se puši. U čemu? Sondi? Sondi. Ta rupa koju mi kopao se zove sonda. Što? Dobro. Pa tako, ne znam, ja od kad sam upisao tako to se to je sonda. Po novom. Pa to je nauka, mora da ima različit. Da, mora sondu da ima. Svašta ima sondu. Ima... Dobro, možda o sljedeće malo onako, a? Onako, tu smo nije, se i jedva izvukli. Ja par dana, boga mi, nisam mogao da jedem pet puta dnevno. Samo dva. Ovo je onako jedna ekskluzivna, kontroverzna, ekskluzivna, šokantno otkriće. Poznata jedna pevačica otkriva. Kako je svoje početke, da. Da, da, da. Pogledajte kako izgledaju svirke po BG-u. Po nekim tamo... Nekim, ne znam, negde. Možda nije Beograd, možda nešto drugo. Da. Neki drugi grad, ne? Ta adresa što je rekla, mislim da je to lupila. Da. Ništa, to. To je to. Dobro, i praktično ti si sa dve svirke javno nastupa. Odmah prekno, znači na najveći nivo. Imala je, ali sad čekaj, znači ovo je bukvalno crn humor. Imala je još jedna, pošto se raspalo sve to.
taj band i tribute band i sve. I ostali smo na kraju samo akustičnu foru da radimo Jole i ja, znaš. I ne možeš da nađeš ni akustičnu nigde, pošto u suštini sve pevam na stranom, a ovdje se najviše prodaje ako pevaš na srpskom, što je i logično, jel te? Zato sam i odustala od sve te priče. Ali fora jeste što smo zakazali jednu svirku u Vojvode Stepe, ne mogu sjetiti kako se zove pub, ali poznat je pub na Vojvode Stepe, nije ni bitno. I došli smo tamo i sada dolazimo, gazda je i zaboravio da nas je bukirao, ali zajebavam se bukvalno. Valjda je on zvezdaš i bila je utakmica Zvezdina, nekako košarkaška, i on se iznervirao u svakom slučaju jer gubi Zvezda u tom trenutku. Dolazimo Đole i ja kao da raspakujem opremu kao, ko ste vi, Rajčara? Ne znam se. I sada pričali smo sa menadžerom i kreće svirka i sada menadžer zna našu listu pesama, znaš. I zna da nema ništa na srpskom, ali pazi, ništa na srpskom. To je već pub gdje počinje ono subota večer, razumiješ, sad se očekuje, ne znam šta da, god, ali nešto da, na srpskom, jer ljudi počinju da piju i to je to, kapiraš. I sada menadžer koji dolazi kaže, ajmo sada nešto na našem. I sada, kao brate, nemamo ništa na našem, razumiješ. I kao Đole, iskudere Ivana, i kao Ivana, sve kuo. I kao mi pevamo, i samo gazda dolazi i prekida svirku, ne zajebavam se, uzima, dovodi dole menadžera, ja već popizdole, ne znam šta se dešava. Menadžera izvodi i počinje da ga šamara. ne zajebavam se, a nije me video ga sada da to gledam. I sad ja gledam, bukvalno zamisli si tu, pazi, zamisli si tu. Da, mi ovo smemo. Da se nas nekako. Nemoj nas. Zamisli situaciju. Nije u Vojvode Stepe, nego je tamo negdje. Tamo u Kraljevu. U Kraljevu je bilo, daš. Vojvode Stepe u Valjevu. Ovo ćeš ti da isečeš posle. Ne, iseci nas samo, šta ne znaš. Ona neka priča. I... U svakom slučaju, mene gazda ne vidi kako ovo ga šamara. Ti dalje o tome, čekaj. Sad prekinuli da bi nešto drugo krenulo. Ali sam da mi ispričam, pa podsjetite. Ali u svakom slučaju, ja ne znam kako se izvučem iz situacije, razumeš li, zato što sam u fazonu. I kreneš ti mene da šamaraš. kreneš ti Đoleta. Što nisi neko što znaš svirao? I? Nebitno, za koji je u publici bio neki lik koji zna da svira gitaru, puhvalno, i seda na moje mjesto, razumiješ, počinje da svira neki XU rock, ali tako falšira i tako očajno peva, i onda gazda još više pobizdi i otera sve u pičku, man, puhvalno. I stara, nema žuki. Nebitno, nego ja ne znam kako se izvučem iz situacije jer vidim da je lik potpuno budala. Toliko o mojim iskustvima pre nekih jači nas. Znači 3-2.5 javna nastupa. E, ali imala sam i kod Cece isto to, ali da... Kod Cece? Kod Cece? Ne, što mene gledaš? Nisam se spremio. Ti znaš da. Čuti mi sad krene arkamna priča na jebe. Pa imali smo sad ovdje jednog onako čudnog gosta, rekao bi ovako čovjek. Mislim, to je ono... Znaš, u knjigama to deluje kao jako lepo, znaš. Aha. A čovjek koji vjeruje drugim ljudima, znaš. A, misliš kao, nisi vjerovao da postoji? Da. Kao... A kamo ne postoje više ljudi koji vjeruju drugim ljudima i koji ne znaju? I plus se takmiče. Da. Ko više vjeruje u sve. Ko više vjeruje. Ko više vjeruje drugim ljudima, da. Pa dobro, ne znam, mislim da ako kapiraš zašto se ljudi takmiču po smatranju ptica, onda si automatski imaš ono predispoziciju da i sam postaneš posmatrač ptica. Ako ne, onda mislim da kao to je to. Samo da, si, da. Samo si običan čovjek, običnjak, tako mi zovemo, normalci. Pa dobro, evo vidite kako izgleda to takmičenje u posmatranju ptica. A čekaj, znači rekao si da si počeo da se baviš gledanjem ptica, šta je zapravo podrazumeva gledanje ptica? Mislim, ti se baviš, tvoja struka je ptica, je to posao do nekle, ili da? Da. A mislim, koliko sam shvatio, postoje ljudi kojima to nije nikakav posao. Postoje ljudi. To je po zapadu već postao da bude ozbiljan hobi, gledanje ptica ili popularno birdwatching. E sad, nekom je to ono krenuo iz hobija, pa se posle kao ja možda počeo profesionalno da se bavi time. I to je interesantna stvar, u principu budeš u prirodi, možeš da odeš sa prijateljem i tako dalje, gledaš ptice, shvataš šta se na nekom prostoru dešava, počnu ti budu interesantne ptice, kojih sve tu vrsta ima, pa vidiš jednu pa drugu, pa onda 10-50 vrsta, zašto je ona tu, kad se vraća sa juga, kad ide... Šta je ona tražila na tvom drvetu, na krušci?
Pa kruške, verovatno. Pa, mislim. Ili je možda Detlić tražio neke crve u staroj kruški koje... A kako ja da vidim, mislim, kako ljudi vide sve te ptice, šta pa treba da kako... Da... Pa na početku mislim da ljudi uglavnom razlikuju samo vrapce i goluba. E, sreće je ako ne misle da je vrabac dete goluba, to je popularno. Ili ako ne misle da su vrana i gavran otac i majka, a svraka je ćerka. Ali... A to bi bilo baš zanimljivo, nekako bi baš... Onako, pa ima, ima smisla. Čekaj, mora da javim ovo. Kome da javiš? Tako učiteljici, da... ono. A onda mi to rekla. A se, ljudi se takmiče u tome. Mislim, pa pretpostavljam da se Amerikanci takmiče i da su oni vjerovatno to prvi počeli. Ameri su najgori, tačno, ali ono, mislim, ljudi će da se takmiče u bilo čemu. Mm-hmm. Tako da smislili su takmičenje i u gledanju ptica i sam sam i učestvovao u takvom jednom takmičenju. To je 24 sata posmatranja ptica, znači imaš 24 sata na nekom području. Ja sam putovao u Izrael tad i 24 sata gledaš ptice. Pobednik je onaj koji je vidio najviše ptica, najviše vrsta ptica, najviši broj ptica. I sad, naravno, to se sve radi na poverenje. I sad ljudi, ja kad sam ljudima pričao, idem da gledam ptice i kao pobednik je ko vidi najviše ptice za 24 sata. I oni kao, pa dobro, kako ćete znati da li je stvarno vidio, kao, pa kao verujemo jednim drugima, kao, ma da, ja sam bio u fazonu, da, svi bird watcheri su u fazonu, znaš, neće da slažu i tako dalje, međutim nije to baš nisi, tačno. Šta, znači lažu, pa kako, otkud znaš ti da lažu ako pa, ne znaš šta su videli? Pazi, ja ne mogu da kažem sa sigurnošću da lažu. Ali ti si lago. Ja, ne, pa ne znam ja nisam lago i zato nisam ni pobedio. Tipa, mi smo vidjeli 130 vrsta za taj jedan dan, ja sam imao neku svoju ekipu, a ta neka pobjednička ekipa je vidjela 186 vrsta, što je meni u fazonu. A da pogodim, ta pobjednička ekipa je poslednja rekla koliko je vrsta vidjela, verovatno. Ne, da svi kažu. Svi rekli, mi smo 130, mi smo na kraju kao, mi smo 180. 180. To je to. Ali nisi im verovao nešto, što su izgledali onako sumnjivo? Pa ne, pazi, gubi smisao gledanje ptica. Gledanje ptica po meni i kako ja doživljam gledanje ptica je nešto što treba da ti bude onako, da te rastereti od dnevnih stvari. Neću više da lupam, izvini, molim te, vidim da me streljaš pogledom, evo sklanjam ruku. Po meni treba da je neka relaksacija, odeš u prirodu sa nekim, ono, šetnja lepo, malo ti prija posle nekih dnevnih obaveza da dobro, viš zelenilo. Dobro, kad je tu takmičenje i kad je tu nagrada. Okej, okay, kažem kako ti, se spremiš? Po meni je to krenulo u pogrešnom smeru. Nema, znači sklekovi. Sklekovi, hiljade i hiljade sklekova, sa dvogledom naravno. Potezanje dvogleda non stop. Potezanje dvogleda i beležnice neke. Da. E sad ova sledeća. Šta? Maša. Nema potrebe objašnjavati. Samo će da pokvarimo. Da. Ja mislim, ovo je nešto za što sam se ja najviše smeo što si vidio, mislim. Tako je, da. Baš mi je bilo... Što ono, lepo. Amerikanci kažu, ostavit ćemo ovo ovdje, da, pa vi vidite. Vidite šta ćete s tim. Mika si inače rođen 14. februara. Jeste. E, vidiš, da. Što je... Moja stara romantična možda. Da. Da li je to tebe predodredilo da budeš ovakav romantik? Tinder majster. Pa moguće. Tinder majster. Tinder majster, moguće jer... Ja, primjer, dosta pridajem značaju tom osvajanju. Aha. Osvajanju cura i tom nekom trudu neposredno pre tog nekog samog, kažemo, buma. I meni, primjer, mnogo to zanimljivije nego sam se. I ne znam, tipa, ono, volim da pišem pisma, volim da tako pravim neke poklončiće i manufakturne. volim da... Ovo, kako zove, pevam se radi, ako ne znam da sviram da pevam. Pa kako imao sam jednu situaciju kad sam pevao se radicu curici ispod prozora. A kako si pevao onda kad nisi... Pa, tada sam živio u domu u Patrisu. I tada sam se kao nešto s njom zabavljao neki kratak period. I desilo se to da je ona kao bila na mene ljuta zbog moje neke, da kažemo, glupe laži, bele laži. Jer tipa nešto se nisam javljao ceo vikend i on se kao javio kao... Kako desi kao cijeli vikend, bla, rekao, ma kao ja me kao u zatvoru. I sad mislim, ona je prosto mogla vam kada shvati na prvu da kao ne mogu u zatvoru i da se javim telefonom, jer prosto bi mi telefon zaplenili, ne znam stvar u zatvoru. Ali kao ja sam kao ja me kao u zatvoru, kao bio sam neko u utakmici, ispalo kao neko sranje, i evo, kao tu sam kao lupom u Subotici u zatvoru, u pritvoru, stižem kao lupom sutra kao za BG. I ono ja poslije kao šalio sam se, nisam bio stvarno, nego ne znam, što bio si rekao, sam... Sam... pa ne. Nego ne znam, bio sam sa nekom drugom, sa nisam mogu ti kažem. Ko što drugo, ja sam igrao igrici ili tako nešto, neka glupost.
I onda su kao naljutili, ja kao šta da radim, šta da radim. Tu sam bio u domu i tu ona kao bila kao neka sobna žurkica. Mm-hmm. Pivice, džinić, ovo ono. I ja rekao, uf čovječe, nekako moram da se skupim za ovu glupu laž, baš mi se sviđa ta cura, ne bih kao ovako da se to se okonča. I kao drugi idi kao svira i kao se nadu. Rekao, čovječe, ni znam da svira. Evo ti kao moja gitara, evo ti, tipa, šta bih kao pevao? Gledam, ti ne učiš tu čas. Akorde. I ako hoću da pevam od čole, s tom je prava stvar. Aha. I onako ništa, evo ti kao nauči kao i Z, stavi ovako dva prsta i udari kao tu, trzaj. Kako? Kako, kako? Pa, valjda ovako. Ovako. I? I kao tu drndaj kao te žice i kao peuši. I tu malo vežbali ovo ono izvedbu. Ja sam zaputio pravo tamo ispred njene zgrade. I ja sam mislio tipa da ona živi, ne znam, na drugom spratu. I ja ono tipa, ne znam, možda je bilo 8-9 uveče. Ja uzao kamenčić, onako bacam kao na prozor, onako, beli kamičak. Sve po PS-u. Evo PS-u. Dolao sam u šteko pivo ispod, kako se zove, ispod... žbuna? Ne žbuna, nego nije fotelja, nego kako se zove, klupica. Aha. Da imam kao za nitro. Za tremu. Za tremu. I ja kao bacam te kamenčiće i nikud se ne pojavljuje. Rekao, ne već, ja ću da sviram pa... pa šta? Izađi. I ja krenem tu da drndam, pevušim tu, jedna za drugom, taka život ćemo, nisam pa, ljubio pa, stvarno, važan bio i broj, a? I izlazi neki čovjek na tipa sprat ispod. I on kao, mali kao svaka čas, kao kome to sviraš. Ma rekao, vašoj komšinici jednoj, nego vidim nema je pa rekao, ajde još malo da drndam ovo. On kao komšinica, pa rekao, Maša. Kova Maša, rekao, taj taj Maša, pa kao to mi kao čerka. Šta? Čekaj, pa za nije ona kao na drugom spratu. Ne, kao na prvom, kao živimo, rekao, super, kao, pa rekao, tu Maša kao, pa nije kao tu Maša, ona je sad u gradu, ali mogu ti reći, meni si kao oborio, sve pohvale. Hoćeš sam da izađeš. Zaboravi šta Mašu. Ti je to, šta ti je to ispod klupice, to pivo? Evo si lazi. Ženo, zvali mi s posla, moram da si iđem čas. Ženo, moram u zatvor. I tako je Čale kaže, ako hoćeš kao dođi kasi tipa nekih sad dva, ili ću ja kao da je prenesem kao i tvoj trud, pa ono, nek se ne javi. I onda Čale ulazi, ono je jedna za drugo. I ništa, on kaže, ništa, ja se rekao, onda vraćam tipa kroz sad dva. Vraćam žurku. Žurku, pa opet, pod prozor, pod prozor. Onda ponovno tu drndam, onda se javio još neke tamo komšije s druge strane. I on sam mislio, tipa, pošto već bilo oko 10-11, mislio sam da će čovjek da me gađa, znači, međutim ne, on je sam uživo u numeri. Opet iza, čekaj, taj drugi komšije da ćala. Drugi. A dobro, dobro. I sad neki čikice, ono, možda i privlači ta melodija. Možda u stvari se Renat više predoči muškarce nego žene. Sredoviš muškarce. I ne bi to, i tu se kao Maša pojavila, naravno tu se je oduševila cijelom izvedbom, zahvalila se, jel? Što sam tako doprinjeno njenoj sreći. I to se kao malo mi kao izmirili, bla bla. I dobro, mislim, kasnije me ostavila zbog nekih drugih razloga. Dobro, nismo mogli da idemo nigde. Bili smo zatvoreni. Zato smo i pokrenuli, možda nismo zato, nije bilo to kad smo i pokrenuli. Nije to bilo naše vreme, pa jeste. Jeste bilo, da. I onako jedna tema koja se, jedan motiv koji se provlači kroz sve epizode je ta neka želja, neki ono žal za prošlošću i za Kruševac. Da. Nema možda boljeg mesta da se provede leto nego Kruševac. A evo sad u ovim zimskim trenucima... Možemo samo da sanjamo o vrelom betonu kruševačkih bazena. Ove godine ništa od letovanja, verovatno. Na tvoju sreću. Na moju sreću, pa nije na moju sreću, ali ono, ne znam, letovat ćemo samo ne u... Samo ne u drugoj zemlji. U drugoj zemlji. Ja sam mislio da kupim možda bazenče jedno malo za na terasu. Mm. Šta misliš ti da dame? Ovdje u Beogradu. Nije to, ne možeš da nazoveš letovanjem. Što? Pa kako, pa leto je, a tu si, i bit ću kući tu. Si. Ne, moraš da odeš negde. A, pa u Kruševcu.
Mogu da odmah u Kruševac. Absolutno moja poenta. A i tamo imam bazen moji kupili prošle godine. Pa nego šta. I to dobar, on je veliki. Pa nego šta. A osim toga, bazeni kruševački, pa, možda da, najlepši da, bazeni. Da, da. I kad, od, na kojima sam ja bio sad, mogu da kažem, da. Ali mislim da je to skroz dobra ideja. Mislim, ja sad gledam svoje neke... Kruševac je ono, generalno prelep. Uvijek leti. Dobra ideja, kad ne znaš šta ćeš, da, odi u Kruševac i to ti je to. Ali Kruševac je generalno najlepši za, oko Božića i leti. I, da. Da, leti da, da. Tri mjeseca sigurno. Da, preporučujemo kao banju... Kao destinaciju. Ako hoćete voucher onaj da uzmete što daju, kako to već ide, ne znam. Ovaj, iskoristite ga, dođite u Kruševac. Ali nemamo zašto, gde da spavljamo. Ne znam da, da nam dolaze ljudi što nisu neka, iz Kruševca. Neka, bolje, bolje. Nemojte, samo vi što ste iz Kruševca dođite. Da. Šalim se. A možda se i ne šalim. Dođite pa dođite, vidite. Pa vidite. Ali da, to je dobra ideja, jer... Najlepša stvar kod studiranja je, kad je bila kad se završi ispitni rok i dođe. Meni sad nije jasno, ovi studenti su sad protestovali što će da ih izbaci iz studentskih domova. A sad ja opet ne znam kad su ispitni rokovi, više sam i pozaboravljao. Pa ne znam. Jer su njih sad izbacili u sred ispitnog roka. Pa nemam pojma, gde će da uče jadni. Pa to je, ali ako se završi ispitni rok, šta će u domobran, nek idu u svojim kućama lepo. Pa obično su išli ovdje preko ovih letnjih mjeseci kad nije, kad nema ispita, je iskuplji dom, ja mislim, čini mi se. Pa da, lepo i ovi dosta ljudi. Prvo vide majku i oca, onda da se tamo malo digne privreda i sve to. Da, da, o jeste, ti kad odiš kući leti i ideš da u njivu da kopaš. Ne ta, ne poljo privreda, nego šta, privreda, kafići. Lubenica će, skoči prodaj lubenica. Tako je. I ono alkohol. Tako se, decu moja, diže BDP. Da, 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 tako što dođu studenti, onda se loču. Loču do 6 ujutru ispred grizlija raznih i onda hoće se preskoče na bazene. Ali isto, šta je dobra stvar, ali možda u ovim našim godinama mi imamo sad već tu privilegiju, mm-hmm. kada odeš na bazene u Kruševcu, znaš, spasioce, to su tvoji drugari, tvoje godište. Puštaju te da skačeš na glavu. Na, oni što rade na vratima, samo kažeš, ej, ja kao Maxe, ne, Maxa mi je tu drugar, ajde, ajde, znaš, ne moraš ni da pereš noge u onoj vodi. Ne mogu ja preskočiti, može. Da, ne volim da kvasim noge. Može, familijo, šta ti je, ula. Familijo, brulazi, šta me pitaš, te gluposti. Ali ovo je meni zanimljiva priča, nisam imao uvida toliko kako stvari funkcionišu na FDU. I aha, kako izgledaju ispiti i kako sve to, i kako se zapravo odlučuje ko prolazi. To, kako se mi tu džiramo, znaš, da, da, ajde, kao sad, ajde ti meni, ja tebi, slično kao i sa našom, ono, sa našom vladajući, ono, politikom, znaš. Da. Kao oni čas, ajde ja ću sad da budem ministar ovoga, pa ti ovo, znaš, kao ajde sad ti nemoj, pa ja ću. Pa ništa, evo jedna anegdotica da vidite kako se tu, kako se u stvari stvari odvijaju na tom famoznom fakultetu, kako se ispiti polažu i to. Vidio si da nema ništa od tih ultradesničara i onda... E, i onda sam, to mi trebalo neko vreme da vidim, tipa do 4 dana pred ispit. I onda sam uzeo, pošto sam shvatio da nemam film, niti imam bilo šta. Poznato ti je to, baš sa tog ispita. Mislim da smo isto vreme ti i ja snimali. Da smo shvatili nešto. I onda sam uzeo neku mini DV kameru i krenuo sam da snimam, tako jedno 4-5 dana pred ispit, sve što mi se dešava. I bilo je ono... To, film se zove Šta radim, pošto obično je bilo to komentar kao ono, šta radiš bre, što ne dolaziš na predavanje, šta radiš, znaš, i onda sam napravio, onako, mislim napravio, nisam razmišljao ni o čemu i nisam uticao, nego sam se trudio da radim stvarno ono što bih radio da ne snimam, znači, i trudio se kao se pravim da kamera nije tu i da opustim ljude, onda snimao sam, znaš, ono, familiju, neki basket, neki izlazak, neki drugi izlazak, neki treći izlazak, neki I ja sam snimio nešto 30-40 sati materijala za 4 dana, 5 dana. Znači ja sam samo snimao. I zapravo je problem bio, pošto ima u tome jebi ga u toku sati materijala i imaš ti možeš da napraviš šta hoće. Znači. A bilo ih zanimljivo toga. To je Katarina Mutić mi je drpila taj materijal posle s hard diska i odgledala. Ne znam da li je odgledala sve. Naša drugarica sa klase.
ovaj, i rekla, jao, kako dobar materijal. Tako da, eto, imamo provereno, možemo da, možemo da proverimo. Nego sam ja zaspao, u montaži zadnje večer, jer sam bio bez snage, jer sam ja konstantno, prethodno večer sam... Naradio se. Jer sam se trudio da radiš šta inače radiš. I jer sam se trudio da radim šta inače radim. I, ovaj, i krenuli smo u montažu, mislim u montažu, tu brzinsku montažu, i ja sam zaspao i jednostavno montažer nije mogao, mislim, ne, no, ne znam, nisam ni ja znao. Šta ti radiš. Pa to, ne znam šta ja radim. I, ovaj, i to je onda ispalo onako, e da, i onda je, ovaj, da nastavim u stvari kako je to išlo dalje. I onda sam ja smislio ideju, pošto nisam znao kako da napravim celinu, kako da ga počnem i završim. Inače, to je, što je najbitnije u filmu, znati kako da ga počneš, da ga završiš. I šta je tema ideje. Ovaj, i onda sam ja smislio da snimim u stvari sam ispit, pošto nama inače to izgleda tako što je to u salama za projekcije i idemo redom, ono, ja sam obično bio šesti jer sam kasnije, uglavnom sam stvarno nešto u zadnji trenutak montirao ili zvuk sređivo ili nešto i obično sam bio na kraju i onda sam ja sakrio u stvari ovaj, kameru u samoj sali i krenuo da snimam ispit. Ne znam ko je bio prvi po redu i ovaj i me provalila me profesorka jedna i rekla je kao Luka šta to radiš, jel ti to nas snimaš i ja kao no, i ja uzmem tu kameru i nisam je ugasio nego sam nastavio da snimam i kao otišao sam pošto na fakultetu imaju te prostorije za montažu i sve i odmah sam otišao u prostoriju za montažu, tamo smo to capture-ovali, umontirali na početak i na kraj filma i u stvari film počinje tim ispitom gde me ona provaljuje i završava se sa mnom koji postavljam tu kameru na to mesto i ovaj, mislim, to je okej, okay. Ovo u sredini samo, znači taj početak i kraj su dobri, ali ovo u sredini da sam... Ne, to je bio najiskreniji film koji sam ja ikad gledao, meni je baš bilo krivo što je dovelo do toga da ja sa tebe to dugujem ručak. E, a da, a hoćeš ti ili ja, da, zašto ovaj... Pa ajde još malo da uvedemo, ja, ti aha. Si bio šesti po redu, tako ja je. Sam bio drugi po redu, ja sam znači predstavio da sam ja... godinu dana istraživao studentski život i sve to. A zapravo sam isto ovako kao pređe jedno 4 dana pred ispit snimio, pa ne znam kako to može se nazvati, reportaža recimo. Otišao sam... Jedna izvrsna reportaža. Jedna izvrsna reportaža. Možda i najbolja reportaža koju pređe i kad vidio. A ne, nisam gledao. Pa ja nisam gledao, ja sam montirao. A otišao sam u 2-3 kafane i snimio malo atmosferu, pitao ljude šta za njih znači kafana i to je bukvalno bio kao ono prilog sa eksploziva, nemam pojma nija. I to je trajalo, nama je taj film trebao da traje nekih, pa kao istraživački ozbiljan dokumentarac, pola sata, 45 minuta, meni je trajao 5,5 minuta. Što je čak... 5,5 minuta, da, ja to nisam ni znao, ma da. A što je, pre mene je bila Martina koja je imala film od sat vremena i onda sad komisija, imamo tog profesora koji dolazi iz Amerike ovaj, i kao dođe uglavnom tako na ispite i to. I sad taj prvi film je bio na slovenačkom sa titlovima od sat vremena. A čekaj, što je slovenačkom? Pa ona je Slovenka i snimala je u Sloveniji. I onda kao to traje. Što je bio sa titlovima na slovenačkom? Ne, bio na slovenačkom sa srpskim a, to, ili to, to, sa čak to, to. Engleskim titlovima, nisam siguran. Čak je li to po propisima? Pa, jeste. I uglavnom sad oni kao posle toga gledali su film od sat vremena, onda sam bio i ja. I kao pali se svetlo i ja vidim da sam ga najebao. Ali vidim tog profesora iz Amerike koji je sasvim zadovoljen. Kao evo ja ću da krenem, meni je ovo sasvim okej, okay, kratko, jasno. Mislim, moguće da nije bio ni siguran da je došao na ispit treće godine. Možda je mislio da je došao na ispit drugi godine za reportažu. I kao, bo, ovo je meni sasvim korektno, vidi se, eto, tu neka atmosfera i to. I onda sledeći profesori su kao, ti normalan, koliko si ti ovo danas snimao? Ja kao, 10 dana sam snimao. Bilo je tu još... 50 sati materijala. Da. I kao, i oni meni kažu, ti padaš godinu. A sad ja sam bio drugi po redu, onda dolaze naši klasići koji su imali neke filmove, ono Goran imao film od sat i po vremena i to je sve trajalo do a kasno. A ja on imao onaj film o videoklubovima, je to to? O videoklubovima, da. I sad je to sve trajalo do kasno, ono tipa ovo krenulo je u 10. Katarina je tu imala dobar, je li tako film? Da. Onaj šta, tako mi na istoku. Tako je, što je postoji i ona i prodala taj film i sve. Eto, vidiš šta može da se uradi ako se potrudiš. Ovaj, i sad ja čekam jedno 6 sati da se svi izređuju, da dođe još i Pređa. Pređa pusti film, meni je njegov film bio genijalno i sve to i sad mi izlazimo napolje, kao ja sam to padam, nemam pojma ni ja, izlazimo napolje, vraćamo se unutra dok oni kao veće i to. I kao, Nikola, duguješ Pređi ručak za ovo, kao pošto nećemo baš obojicu da osvorimo, samo njega ćemo da oborimo, kao ti kao prolaziš ovaj put.
I tako. E, i nije mi uzor ručak. Nije mi uzor ručak, ali evo sad imamo ovo dokumentovano. Da. Morat ću. Posle ovih, ove lepe, tople priče da, o Kruševcu i ove duhovite jedne anegdote, malo da vas presečemo sa nekim... Da, baš pitanjima nezgodnim. Mada... Ova epizoda možda je bila nije... zanimljiva. Ovo je više možda muškarcima nezgodno. Da, da, da. Nezgodno pitanje, ne znam. Da, da, da. Tako a s obzirom da imamo jako malo... No, da, ovo i nije nešto toliko strašno. Malo publike, muške. Da. Dobro, da, vama to i neće biti strašno, evo. Znači, da presečemo sa jednom onako što kakljivim dilemom pitanjem, koja da. Je bila. Da. Ja i dalje ne znam odgovor na to, nadam se da neću morati izaber. Hoćeš sad ovako malo da priđemo na neka neprijatnija pitanja? Jo, pa meni će bude neprijatnija. Ne, u smislu kontraverzna, nego ovako da moraš malo da se... Evo, reći ću. Kolonoskopija ili bris iz makočnih kanala? Pa ne znam, nisam imao ni jedno, ali sam... Ne da laž. Kako nisi imao kolonoskopiju, sam ja bio tu. Nije vrto kolonoskopija. Ali znam šta je jedno i drugo i znam neke ljudi koji su išli na jedno izlomilovku. Od nervoze. Ubrate, ne znam. Ne, baš ne znam. Mene interesuje za tu kolonoskopiju. Šta te interesuje? To se neki uređaj... Pa to je sonda. Da izvineš kao, gura. Ovako, to je sonda koja ali uđe u tvoje debelo crevo i ide skroz kroz debelo crevo. Skroz ide. Pa, nije samo nešto ne, kao da ti... Ne, ne, to je rektoskopija. Da, ne, to je rektoskopija. A to je rektoskopija? Rektoskopija kad ti prstom samo, na, ono, aha, to može, aha. To je ništa. A kolonoskopija nabiju ti sondu, kao, a i gastroskopija isto zajebana, to je kad ti u želutac nabiju kroz... Ono. Kroz usta? Da. Isto samo na drugi kraj, ono. A ovo ti ide kroz debelo crevo, mislim da ide fazon kroz celo, nemam pojma. Dobro, nije dugačko debelo crevo. Pa nije, ali nije ni kratko baš. Tako da, o, ne znam baš da moram da izabiram, uff, baš ne znam. Šta ti, mislim, aj ti, pa ti ja možda... Ću, ja imam iskustvo sa ovim drugim, tako da ja to nikad u životu više ponovim. Pozvi. Ne bih. Pa šta mi što onda kolonoskopija je bolja, šta? Pa ne znam, može anestezija. Može. Zašto ima, da kolonoskopija? Ima, može. Pa za ovo drugo ne može. Pa možda je bolja onda kolonoskopija, ali bez anestezije, realno. Da moraš da biraš, znači ovo ili ovo bez anestezije? Pa u ovaj bris iz u mokrećni kanal ne može sa anestezijom, tako da. Pa to, može da bi možda ja kolonoskopiju. Nemam pojma. Baš, ali ovo mnogo kraće traje, realno. Šta? Pa ovaj bris. Kurat. Traje kraće. Pa, traje dobro. Kao večnost. Ali... Tri puta. Uf. Znaš, da mora tri puta da uzme. Pa rekao si. Pa onda ne znam, možda bolje kolonoskopija. No, sam se prezgojao. Ja isto ne, stvarno, neprijatno. A ja nisam imao ono... Uf. Možda bolje kolonoskopija, nema pojma. Da. Ajmo dalje. Ajde dalje da pređemo. Veće rupe. Dobro, ne znam, ja kad sam bio mali, mnogo sam volio da se penjem na neki kod fontane spomenik. Šta, čemu pričaš, pa to je bila glavna zanimacija kad si dođe u grad. To su neki, ne znam, junaci, šta je to? Ratnici neki. To je prvi svjetski ratnik. To. Eto koliko znamo mi u kulturnim spomenicima. I imali smo gosta Vajara i nismo se... Da. Ali zanimljivo je šta bi ti napravio da možeš negde koji bi trafio tako velike stavio ti... u Kruševicu, jeli? Da. I realno, ne znam, eto, Kruševic je pun spomenika, a možda ima nekog mesta za nešto novo, ko zna. Pa ima ko ovih ratnih kružnih tako, možda. Pa da, može svakom po jedan i... da se stavi, eto, razmislite možda šta biste vi, ono, šta volili da pa stavite pište, u Kruševicu. Pa pište, imaće, ono, bit će neki tender, jebi. Kako to otprilike izgleda? Lupom, neko ti naruči portret, ti to izvajaš, odliješ i onda imaš, onda je to u gipsu, kad dobiješ pozitiv od gipsa, to je tvoj posao, odnosno moj. Aha. Ja taj gipsani odlivak nosim kod Livca, odnosno odem do Livnice, odnesem to kod Ljubiša. Kod Ljubiša. Ja to odnesem i kažem hoću da olijemo bronzi, okej. Okay. Dođi za toliko i toliko dana i oni ti to odrade i to je to. Košta toliko i toliko.
Super, nisam znao da je šupio. Znači, to ti je postupak od, eto, neka bude od naručbina do, brate, spomeničke skulpture. Isti je proces. Znači, isto, glina, gips i livnica odradi dalje. Ali je pobednik u bronzi. Bronza, pa da. I šupalj unutra. Šupalj, mislim. A kosovska devojka? Jeli, a kosovska devojka? Kosovska devojka... Ona je onako mesnata, unutra ne verujem da je šuplja i mislim da onako ima je, znaš. Al to čovječ... A šuplja bre, sve šuplja čovječ. Znaš ti ko ima najtvrđu sisu u kruštu? Ja. Da kucnem u drvo. A bi volao da napraviš neki spomenik? Pa volao bi mislim. Da negde ono to stavio. Negrobljanski. Kako bi spomenik nego. Napravio? Ne da, ne daj bolje. Nego neki u gradu da bude u centru grada. Kako bi spomenik napravio da možeš sad da biraš? Da ti kaže, evo, imaš... Ovde napravi spomenik koji ti hoće. Gde bi mogo napravio, da. E, dobar si napravio ti ovde sad za sebe što hoće. Gde bi mogo Kruševcu se napravi spomenik? Pa dole kod mlina možda, nego sad stavili u fontanu. Nešto umjesto fontane. Pa ovo može vodane, pa ono može da piša iz nje voda. Znači, samo da digne nogu. Otprilike, eto, tako nešto mi interesuje. Da to bude ovako s ovom fontanom, da ima smisla, malo ovako nogu da... Mora to da se uklopi. Tu, sad je već kako treba. Pa ne razmišljam stvarno koji bi bilo dobro... Dobro mesto. Ne znam. A, si razmišljao o tome? To uopšte ne interesuje. Pa ne možeš da razmišljaš u tom pravcu kao, znaš, što mi se ovde sviđa, tu bi mogo ja da napravim nešto, daj da dođem da ga odradim. Znaš, postoje konkursi i onda... Dobro, to su formalne stvari, ali ti neko kaže sad možeš, evo da hoćeš u Kruševcu da praviš spomenik. Nisam o tome razmišljao. A šta bi napravio, ni to nisi razmišljao? Pa krst. Brate, verovatno bih hteo možda neku svoju skulpturu. To. Ovaj, znaš, mislim... Pa svoju neću tuđu da uzmeš. Ne, svoju kreaciju u smislu da ne bude figuracija ili nešto, znaš, što je kao, znaš, nego bi možda neku svoju, eto, kažem, svoju nešto. Sebe da napraviš. Senzibilitetu. Da, sebe. To već imam tamo u Avliju kod mene. 3-4 komada. 3-4 komada, puna Avlija. U različite poze. Kao one igračkice iz Kinder Jajeta Pingvini, oni pa kao jedan je konobar, jedan je, ne znam, pevač. Jedan jednog tamo kao kosi travu. Ovo je jedan mlati šljivu. Dvojica vataju čemu. Treći se napio, leži. To leži. Obeznanjen. Eto tako. Kad bi pravio sebe, u kojoj pozi bi napravio sebe? U kojoj pozi? Pa mislim ono, kad bi svoj spomenik pravio šta bi napravio. Ja bi na primjer do kruča. Negrobljanski, kažem opet. Uf, čoveče, teško pitanje. Možda kako vozim bajs. Dobro. To bi bilo dobro, a? Odlično. A bi stavio pravi biciklu ili? Ma jo, broj, našo bi negde... Pa opet se vraćamo na tu priču da nismo mogli da idemo nigde. Morali smo da radimo od kuće. Da, ovo je teška priča. Da, i... I kako, ovo je u suštini, kako ćemo se prilagoditi na to? Da, mada smo se već prilagodili smo se mi lagano da budemo kući, a... Ovaj, možda u budućnosti neki poslovi izumru, koji će poslovi da stanu, koji će rade roboti. Znači. Sve smo to pričali u epizodi. Pogledajte, pa ono, nije loša. Koje su to neka zanimanja koje nikad neće moći raditi od kuće? Ti nećeš moći raditi od kuće. GSP vozač. I onda kao, znaš oni mimo koji su bili kao, kao mora da se radi od kuće i onda kao, ne znam, arheolozi. I onda kao vidiš ono, razbili zid kao, i u zidu stave da je neku vazu da je nađu. Mada mislim da možda ti kao prevoznici verovatno će u nekom trenutku da budu neka vozila koje mogu bez... Misliš kao... autopiloti? Pa ili da. Kao ono, GSP radnici, radite od kuće, ono, GSP radnici, ono, kupili set, onaj, vozića. Vozi od kuće. A ne znam, na primjer, u inostranstvu ja nisam nikad obraćao pažnju, ali u metrovu ima ljudi. Kao neko da sedi pa, kao... Pa naravno, imaš mašinovođu. Mašinovođu? Pa mislim, ko vozi to, nije ide samo. Pa ja mislim da to ide kompjuterski nešto. Imaš mašinovođu, mislim. Pa nisam, ne znam, nisam vidio nikad. Ali oni neće moći da rade nikad od kuće,
Ne znam. Možda će samo da se izgubi taj pas. Pa ne, ali mislim to u daleko i budućnosti, makar za nas, sigurno kad se budu kompjuterski, ono što kažeš kao autopiloti, ono, bili samo, i onda to će sve da bude isprogramirano. Pa ne znam kako će kod nas, ako budu isprogramirani ono, autobus ili šta već prevozu, kako će onda zna da li da otvori, zatvori vrata, ono... Pa imaš neko vreme, verovatno, i senzore neki da... Kako će onda tek ljudi da se guri da izađu dok, dok ne zatvori vrat? Pa ja mislim da senzori ne vrede, jer ono, kod nas ljudi se nabijaju da, onda ne bi pokvarili bi senzore ono prvi dan odmah. Ne mogu da krene autobus. Bilo bi kao, majstore, ajde, ono. A bre, šta sam teo da kažem za to od kuće? Da, frizeri, nikad neće da ne stane taj... To, pa mislim, ići će od kuće do kuće samo da šiši. U stvari šta moći, mogu kuće šišiti, kak je zima. Zašto? Ne... A? Pa šta, frizer šiša kući, kak je zima. Pa dobro, ne dobro može kući, ne, nego sam mislio nikad... Da, upravo. Mislim, neće moći da se robotizuje taj... Aha, da se, aha. Mislim, pa možda da, i hoće. Pa ne, ja znam. Ma ja mislim da će sve moći da robotizuju. Mm. Mislim da će baš sve moći, šta neki senzori, nešto... Ma, malo će dok se ne, to ne našteluje da tu badama kazana i se čuši, ali, ali dobro, poslije će da bude okej. Okay. Neko mora da ide da se žrtvoje zarad prosperiteta i napretka civilizacije. Au, evo još, još jedna škakljiva tema, baš zbog toga što sad nema toga. Nema, a na ovoj slici ima dosta slika gde, gde, on, gde... su ljudi blizu jedni drugima bez maske. Tako da možda, me, ako vam bude neprijatno, nemojte da vam bude neprijatno, ovo je bilo pre korone što se vidi. Evo, pustit ćemo sad jedan ovako insert. Insert u insertu. Tako je, ovo kao su slike, ono, prvi, kako se zove, posljednji put kad smo izlazili bez maske. Da, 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 da. Izgledamo dosta mlado, da, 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 ali to ali je... Kao, ne, či, ono... Samo vam se čini, ni, da, nismo da, da, toliko dugo u karantinu. Pa ništa, da, eto, izlazci, pričali smo o tim izlazcima o kojima da. Sad možemo samo da pričamo, da, pa pričamo. Evo vidite kako je nekad bilo dobro. Da, da. Mm. Ajde sad ovaj ASMR. Nije bilo ovo dobra ideja uopšte za, za razgovor. Pa meni odlači pažnju i baš mi se jede non stop. Mm. Pa jedi. Pa i ovo. Znači da napravimo pauzu 5 minuta. Ma ne, bre, može i ovako što. Da popunimo malo termin. No. Pošto očigledno oni se nismo spremili. Kako nismo, bre? Ovaj... Spremili smo se ko za izlazak. Da. Mm. Pa što će biti te žurke bile zabavne. Mm. Mm. Ali ja bi ne mogu setim ono, tačno kako sam se osjećao u tim trenucima, ali volao sam da idem, mislim, koji svi ono... Žurka, služa, nešto tu kao, ljudi igriju, skaču, mimo muzike, nema pojma, ali... Ono, ono neko skoče sa prozora. Da, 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 obučeš se, obučeš košulj, onda se već i to zna, ovi da, kosa da, da, da. I šiške ti padne, onako. Jer te grle si, kao, treba da nađemo, drugar moj. Treba da nađemo neke slike iz tog perioda, da da stavimo. Da, da. To je već i to, ono jak blic neki, da, da. Ti si sve rumeni znaju. Ono vi znaju, vidi ti sve živo. Užas. Ali dobro, sreća pa nije bilo tad toliko društvenih mreža da se to negde kači na ovo. Mislim da dok ovo budemo montirali da ćemo već doći do tih slika i evo da, pogledajte da, da, sad da, te da, slike. Da, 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 da. Evo. Evo, gledajte. Aj, sad možemo 5 minuta da jedu. Neka nek idu slike. Šta ako ne nađemo nijedno? Jem ja negde ovdje. Šta ako su baš blamantne? Če stavimo li tvoje s nove godine, što? Koje, bre? A? Koje s nove godine? Pa ono sa odbojkom što ste... Uuuu. To je to. To je to. Kako je to nova godina bila? Doček nove godine. Mm. Jel jedeš se meni? A? Pa jok. Neka. Ne volim još, ali... Ali krckaš ili kad progutam, progutam. Dobri su, imaju proteina. Stvarno? Mm. Šta treba da ih krckaš ili? Pa skrckaj ih da se bolje svare, jer ako... Nek, onda će samo da prođu, možda ako ih ne sažvaćaš. Mm. A neće da zoveš u debelom crevu, s lepom crevu pa da... Pa to ne znam. Ti je buhnuo slepo samo crevo. Se na, nemoj naginješ na tu stranu. Pa još da sam se ovako. Pa to.
I dobro, kako se sviđa slike. Dobro, ne znam, ja sam trenirao kod našeg sljedećeg gosta i mogu reći da je to vrlo fizički onako iscrpljuće. I polagao sam samo za, ja mislim, drugi stepen. Da. A mogu samo zamislim, i meni je to bilo užasno teško, mogu zamislim kako izgleda za neki ono, za neki teži. Nije ni čudo što su ninja. Jel? Tako je, Paja Ninja, da vidimo šta ima da nam kaže o tome kako izgleda polaganje. Kako ide taj finalni... Old school ninja, old OG. School, da. kako izgleda taj finalni stadion postajanja ninja. Dobro, vi u stvari, pošto to nije borilački sport neki, nemate neku potrebu za dokazivanjem, u smislu da imaš neki meč, pa ti među, sad... Medalju ovamo nam. Pa ne, mislim, generalno, nama je dokazivanje glavno bilo, i sad ljudima koji su učenici, je polaganje. To je, brate, kako je, izgleda to polaganje? Je hardcore, to ne znam, kao... To, čekaj, polažeš isto za neke stupnjeve, kao ne? Za stepene, da. Pojasevi ili su kao Pa nemam i pojaseve, ali imamo stepene. Ima 10 učeničkih stepena i posle idu instruktorski. Sad ovo je bilo još, dok nisi nije obrazao za svakog kombat, nego još je bio Wing Chun. Aha. Da sam tamo došao do 7. stepena, Wing Chun. I sam polagao za sve te stepene i to je baš frka. Sad kako to izgleda... Evo sad ispričam od ovo najgore, u stvari, ovaj pa ću kroz... Prvo najgore. 7. stepen, zato što to mi najteže bilo. I sad, ne znam da li mi je to, ono, nije trauma, ali po svemu, kao po svim merilima bi trebalo biti trauma. A sa drugim strane je mnogo, mnogo dobro bilo, zato što ostalo mi kao dostignuće, ne znam kako. To je baš, meni to bolje nego da sam pobedio, ne znam kom svetskom takmičenju, jer to se, ono, sad malo izlizano, ali sa sobom se boriš, to je fora. Ništa, prvo polažu, vi što su prvi stepen i oni, sad ne znam brojeve, ko da li je, nisam bio par zadnjih polaganja pa ne znam kako, koji su sad, da li su aktualni tisti brojevi, ali na primjer prvi stepen radi 50 ili 70 svega, kako kažem svega, znači sklekova, čučnjeva, čučanj, pa imaš dva magerija šutneš, onda idu skokovi tigra, kuli je isto kao što zvuči, kad staneš u položaj za sklek na pesnicama i onda se odbaciš se od podloge i kad se vraćaš udariš pesnicama. I sad je to u holu od Nade Popović kamenom, mnogo interesantno, dum skačeš. Znači imamo sklekove, skokove tigra, čučnjeve, trbušnjake i to je kao te vežbe što se broje, a onda imaš još preko toga i na minute fokus je rešao u boxing i onda pokazuješ tehnike raznorazne koje si vežbao na tom stepenu. Jahački stav, to je još i najgrđe, da, jahački stav. E sad, kako ti izgleda za ovaj moj 7. stepen, to je katastrofa bila, znači 400 svega toga je bilo, znači 400 sklekova, počneš od toga, 400 sklekova da bi na pesnicama. Da. Odjedno? Trud, ne možeš odjednom, ali ne možeš ni da polažeš 3 dana. Sad, svi ovi pre tebe, prvi stepen, drugi stepen, četvrti, peti, šesti, sedmi. Ja sam sa Makijem polagao, sa Boletom. Sa Makijem sa šesti, u svakom slučaju nas dvojica bilo. I radiš na pesnicama 400 sklekova dok te ovi mlađi stepen, ovi onda skupi grujak, pola bio jednog, pola bio drugog. Uglavnom ne gumila nekih ljudi te šutira sve vreme. Non stop, da. I onda ono prođe pa u glavu, pa one šamar, pa baš je... Ti moraš mnogo da ignorišeš to, mada nemaš ni... da ignorišeš, kako ignorišeš? Pa moraš, znaš li, jer kad razmišljaš... Možeš malo zaplašiš ove mlađe, koji jebaću. Ne, baš ćeš da ga uplašiš dok radiš četiš iz klekova. A on završio svoje. Posledno još pljeskavica pojedeš. Mnogo će se uplašiš. E, to baš je zezno to. A onda smo imali, da, izdržaj, na primjer, u ovom jahačkom stavu je bio nešto 5 minuta ili tako nešto. Ili ne znam koliko, ali neki broj, 10 minuta bez prestanka fokuseri, ali kao samo direkt, levi desni, dam, 10 minuta, to te ubije u mozak. I posle svega toga trebaš kao da izvodiš tehnike neke, ali to je, nisam gledao sa strane, sećam se osjećaj, otprilike mogu da zamislim kako je izgledalo. Znači ne možeš ti posle tako izmrcvaren da odradiš sve što treba, ali bitno je da kad te taj neko napadne, da ti se braniš sve vreme i da pokazuješ. A batine koje popiješ tu usput i od gruje i od svih, to je... Za pamćenje. Za pamćenje.
Dobro, ovo smo već, ovo sad, ovaj sledeći segment smo već stavili onako... Imamo ga arhivirano tamo na našem profilu, ali ne škodi da se... Mislim neće da škodi da se ovo podsetimo. Nikako, da, neće škoditi. Ovo je s obzirom da se, ali mi smatramo da smo, mi smo makar ono, jedan drugom, ako ništa drugo, smešni. Da. Ono, a opet ovo je neka onako teorija vezana za to. Humor, što... Naš drugar koji je inače biolog. Biolog, eto, malo se u slobodno vreme bavi teorijom humora. Da. I on je tu neku svoju klasifikaciju fora. Bitno je, rekli smo da će ova teorija će procvetati da se zapiše u jednom trenutku. Da, definitivno. Ali vidi kako zanimljivo, procvetaće. A on je biolog. Pa šta misliš, ja koristim reči onako random. Da. Sad već znam da nije to slučaj. Moj ti bre. Slušajte šta ima da kaže gospodin Zbiljić. Jedna od tvojih velikih, ono, ko te zna da si veliki šaljivdžija i komičar. A ima jedna teorija koju ti imaš vezano za fore. Za fore? Da li bi nam to... Nama je to poznato, ali mislim da je to klasifikacija fora. Pa nešto tu postoji, mada sam dosta od toga zaboravio, jer nije aktualno, nije razrađivano neko godinama već. To je trebalo da se zapiše, razumeš, ali nije bilo tad ove ljudi koji bi to zapisali. Mada bilo je tu nekih priča na tu temu, na primer, ljudi koji bacaju dobre fore bi bili foraši, na primer. Dobro. Znači, to su čovjek koji baca dobre fore. Da. E sad, kad može čovjek da baci i lošu foru, a to je onda afora. To je loša fora samo po sebi. Pa ne, ti sad hoćeš da baciš foru i ono bude loše, brate. Ono, mislim, afora, razumeš, i to je to. Ništa, ono. E sad, postoje ljudi koji su aforni organizmi, na primjer. I onda oni, pa to su oni što im se ne da baci dobro foru. To ti je Mikas, na primjer, dobro primjer. On, na primjer, može da baci foru, ali spontano, na primjer. Slučajno, na primjer. Da on i ne planira da baci foru, a bude fora. Ali opet aforni organizam. Jer fora je, mora bude namerna radnja, razumeš, ti bacaš foru i, da. I to je to. Onda, ne znam, može da bude polifora, na primjer. Aha. Polifora ti je, na primjer, kad se mi ne dovezujemo, fora na foru. Kao neki lanac. Pa da, na primjer, ja sad kažem foru, ne znam, ja neku smislim, pa ti onda se nadovežeš na drugu, pa onda on, i sve zajedno je to jedna polifora. Jer sama po sebi je jedna, kad bismo razdvojili te forice, odnosno fore, postoji forica, polifora postoji samo kao grupa fora, ali koje su vezane. Znači, da. I onda kaže, što je bila dobra polifora, ja sam rekao ovo, pa onda on bacio to, pa onda ono, i to je bila polifora. E sad, postoji nastavak. Aha. Kad i ti ljudi koji su tu i učestvuju kao publika u polifori, počnu da se smeju i da bacaju i oni fore i to bude ono smejanje totalno, onda nastupa eufora i dakle je u stvari u reku reči euforija, brate. Što je mnogima bila nepoznanica, a verujem da lingvisti tek sada znaju čemu reči. Znači, euforija je u stvari poreklom od eufore, znači kad su svi poludeli za forama i to je. A postoji forica. A šta je forica? Pa forica to je ono kad, ne znam, neka ozbiljna situacija, kao na primjer ovaj vaš podcast, na primjer. I sad, tu mi sad pričamo i sad neko baci neku onu foricu, samo malo da pustiš brk sa strane. Ali se vratiš onda da bi zadržalo to neku dozu ozbiljnosti. I na foricu u stvari nema nastavka, znači ne može od forice da nastane polifora. Znači polifora nastaje samo iz fore. Fora na foru, i onda polifora. A forica je takva, ona je tu malo da razbije nekad monotoniju, neku neprijatnost. Da, to je, na primjer, dobar primjer je kad odeš kod profesora na ispit. Aha. Ti si onako stegnut tamo, a profesor sedi i tu sad vidi da si ti malo onako se stiso. Ono, i on baci foricu. On ti kaže dobar dan, ti... on ti baci neku foricu da te malo opusti. Eto, to bi bilo, na primjer, forica. Pa ne znam, postoji... ne znam šta beše, ono... Kako bi bilo, na primjer, kad neko s namerom baci lošu foru? Pa to je afora. Zar ne, ali to je kad nije on je hteo da baci... Ne, kad ti namjerno bacaš lošu foru... Aha, da, to je fora. To je fora. Po sebi. Pa ima ta neka pseudofora, na primjer. Pseudofora. Znači, pseudofora, ona nastaje tako kad... sad, to nije dovoljno dobro razrađeno. Da li je to namjerno bacanje pseudofore, mada bi čitava priča gubi smisao. Da, znači, da, što da. Bi bacao sad pseudoforu, mislim. Šta je cilj? Ako to nije fora... to je već... Pazi, možemo da dođemo, na primjer, da je od loše fore, ako neko hoće da napravi ono
da dođemo do paradoksa, da na primjer loš nešto što je glupo ispadne mnogo smešno. Dobro, smešan. Da, to je onda opet fora. Da, a to je opet fora. Kažem, jer ti, ti namjerno znači, baciš glupu foru koja je u toj situaciji zapravo smešna ljudima, jel? I to ispadne fora i onda nije loša da, fora, mislim, fora je samo. Pa da, postoji isto na primjer kriptofora. To je nešto skriveno, nešto što ne može svako da ukapira. To je, na primjer, sad, ja sam ovdje došao kao gost kod vas, i ono, ja sam se tu sad naložio, ja sam gost kao u Balkan Info, i sad vi ste tu gosti, i ja sam tu sad ceo, i vi sad tu bacate forice, kripto forice jedan drugom i isprdate se, a ja ovdje nemam pojma ne čemu se da. Šta li priča, oni me ložu u stvari, duriraju me, razumeš? Kripto, i to je kripto fora, razumeš, skrivena fora, a samo za odabrane ljude. I tako ima tu ovaj sve svašta. Lepo si ti to, možda da bi mogli neki naučni rad na to. Metafora, postoji to. Postoji to, nije još dobro razrađeno, mora tu još malo da se to, ta definicija da se uobliči, ali metafora bi bilo onako... Sjeste kad smo učili ono karakteristike inteligentnih ljudi iz, ne znam da li je bilo filozofije ili odnosno psihologije, pa kao filozofski humor, znaš kao. Ja nisam imao psihologiju, nisam bio. Ne, pa tako nešto je bila neka fora, ne znam da li je nama rekla, kao filozofski humor. Što je to kao, pa ono, baciš foru da razumiju samo odabrani ono. Znaš, da, mora da znaš i da si upoznati u simboliku. Da nisi neki tupan da bi morao da učestvuješ ono. Znači to nije kriptofora. Da, kriptoforu to je... bacaš njemu, koga znaš. Da, što ne znam, da. Znaš, vi se znate sad i ti znaš da je to kriptofora, za mene je kriptofora. Ali ako ja sad probam da bacim metaforu, mada nisam dovoljno stručan, to bi možda neko od vas mogao da baci metaforu, ja bi možda i mogu da je razumem da sam dovoljno kompetentan. Znači, ti nisi bacio da to da ja ne razumem. Da. Ti si hteo da ja razumem, ali ako ja nisam dovoljno na intelektualnom nivou da bi razumeo, to onda za mene postaje tajna. Jesi razmišljao nekada malo dublje uđeš i to možda postoji neki udžbenik, a? Pa razmišljao sam ovaj, da se to razradi, ali sam počeo sa drugim stvarima, onda koji su me preokupirali. Onda si sa fore prešao na floru. Da. Pa ima to, na primjer, moje istraživanje su fore, flori fore. Istražujemo... floru i faunu, povi na primjer Aleksa, oni mogu na primjer foru i faunu. Flora i fore pa jastrpce. Pa znate kako, ovo je prva sad neka zvanično da je ostalo zabeleženo, priča o forama. Nije loše da ljudi koji smatraju sebe za kompetentne, da se nadovežu pa da daju neke svoje komentare i definicije kako oni vide ovo naše, možda imamo i propuste. Dobro, ne veze, ali svakako si ti pionir toga. Pa nisam samo ja, to je bila grupa mojih prijatelja, svi su dali svoje mišljenje i tako. Dobro, ali ovo je prvi put sad zabeleženo, tako da... Ti si taj, šta jeste, te boli dupno. Pa dobro, ako je ovo smešno ljudima, onda ekstra. Ja mislim da ne samo što je smešno, nego možda bude inspirativno i da se više ljudi uključuju sad u... Pa ja nemam ništa protiv. Ja bi se nadovezao, ali... ono za sad u ovom trenutku. Dobro, da imaš sad možda u nekom, ono, znači si ti ono u penziji, ostvario si sve svoje cilje u životu i umjesto pišeš memoare, uzmeš, sedneš i pišeš ono definiciju humora i klasifikaciju fora. Kod nas je tek krenuo taj začetak, te stand-up kulture i svega toga, da u paralelno sa tim mora da kreće da se razvija teorija. Jako mi je sestra, meni je bilo izuzetno teško da slušam razgovor, pošto mislim da razgovaram jer on radi kao medicinska sestra, a meni su mnoge stvari grozne, a meni samo sestra, a meni su mnoge te stvari grozne što njoj nisu. I onda, ono, mada ovo nije bilo grozno toliko. Pa, meni i dalje nije jasno šta se krije. Dobro, da, iza pupka. Morat ćeš jedan dan da otvoriš to da vidiš. Jedan dan ću da iš čačka. Na kanal da odeš da ti otvori to da vidiš šta ima tu. I ovaj, pa ništa, pričali smo o tome. Šta je pupak, kako to funkcioniše. Kako se rađaju bebe. I kako se bebe kupaju, ali zdravo se potapaju u vodu i na koliko stepeni. Da. Ne potapa se dete u prvih nekih mjeseci. A kako se nije da... Nego se kupa preko ruke. Ali nije ono za bebu, možda ubaciš u vodu i da ono će da možda diše pod vodom. Ne da diše bre, šta lupaš? Pa da, ako je beba pa ne, nego ribe, da neće se udavi. Veoma, da. Da, ali neće da diše, nego će zostaje disanje. To ne znam već, to nisam pokušala da ima refleks ako se potopi da zaustavi disanje to. I ima i ono porađanje u vodi, znaš da ima to. Da, pa dobro, ali čim bebe izađe, ja verujem da izvade, ne ostave kao. Ne, znam. Ajde ti sad malo tu, vrati. Jer i on je u vodi, kad je u matrici, da? Da.
A kako da, diše tako? Kako tu može se potopi sad? Pa tu, da, tu ne diše jer sve, i kiseonik i sve dobija preko pupčane vrpce majke i ne diše. Da, a, u stvari je bitno na porođaju onaj, onaj prvi plač. Aha, to je zato što udahne vazduh. A to je, da li ih boli to? Hm? Da li ih boli to? Pa ne verujem. Pa što plaču? Pa to je takav je nagon da bi uhvatili vazduh. Aha, aha. I promjena sredine i sve jednostavno znači, reakcije. Znači, dete ne može se potopi u vodu. Da poraste. Da poraste. Ne, mislim, kao, dobro, držiš ga i prosipaš ga odozor. Prvih mjesec dana zbog zarastanja ovog pupka ne smije da se kvasi. I zbog svega ne smije da se kvasi. Ali, mislim, ne smije da se kvasi u smislu, ne smiješ ti da nakvasiš pupak i da to stoji mokro. Kao, dobro, može da malo i da ga ono pot... Ako ne valja se ni mnogo slučajno... da ne pereš, će stane trno. Pa se da... Ako se slučajno pokvasi pupak, samo posle toga se pupak obradi, posuši, stavi se fenom, nova čista. Može ga. Fenom. Da, može fenom, da. Tako da, eto, demonstracija kako se, znači, kupa dete preko ruke. Pored toga, isto bitna stvar je obrada pupčanika, odnosno pupka. Jer većina beba kad izađu iz porodilišta, njima još uvek ostane taj pupčani patrljak. Da, i onda je to bitno da se redovno i lepo obrađuje da bi to lepo zasušilo, da to otpadne. U principu, generalno se porodilje najviše toga plaše kao da obrađuju pupak. I onda sam ja imala, mislim, foru kad idem u posete, ja im kažem... Ništa se ne brinite, svima je pupak otpao, ne znam da ste primetili. Svima ovima koji su veliki... Plaša se da neće da otpadne? Pa ne, nego kao da se tu nešto ne zakomplikuje. Ja da bi nešto se plašao ga ne odvežem slučajno. A znaš pa šta meni nije jasno? Ne možda ga odvežeš u principu. Kako da ga odvežeš? Bolest? Pa zavežu, pa kako se radi pupak? Ko je balon ono uvatiš? Pa da, ja sam mislio to. Ja sam mislio kad se dete rodi, se ga to izavežu. Pa da, ali taj patrljak ti ne obrađuješ to, nego obrađuješ oko patrljka i u pupak. Dobro, dobro, znam, ali ne znam zakačeš slučajno i odvežeš ga. Plaši bi se da ga ne otkineš. A šta je s druge strane pupka? Kako s druge strane pupka? Pa šta ima ovde? Pa pupčana jama. A? Ne, pa ništa, to je poenta. Iznutra zatvara, da se napravi, pa ne možeš ti da vidiš, brate, dole unutra. Pa ne možeš odi kao znaju, sigurno. A nama sad pupa povezan sa crevima? Ma ne bre. A? Ne. Pa kako je onda? A kako je kad bebi, gde ide pupak? Ona, ono. Pa tu ide pupak. Pa u šta, sa čim je povezano? Pa to je sa arterijama, zato se to prekine. Jer a je to ide u krv? Pa da, jer pupčana vrpca je vezana za posteljicu, a posteljica je oko ove materice i preko materice i posteljice preko pupčane vrpce ide krv do bebe, od majke do bebe. Aha, znači nema veze ono kad kažu moja majka voljela da jede bademe, pa sad ti voliš da jaš bademe, znači to je samo krv. Pa da, dobro, ali to je badem, samo taj možda... ti uđe u krv, mislim. Da. Ti... Pa ne uđe ti ukus, ne bude kao ti krv. Kao ušlo u krv i to je to. Kao uđe ti u krv. A? Znači nema veze to što pričaju, voli da pijem sok od jabuke, vidi što se... Pa u principu može da ima veze da se jednostavno, da se telo možda naviklo kao od malena na tako nutrijente. Neke stvari, ali mislim da to nema nikakve veze sa tvojim ličnom... To je lična stvar kao što ti voliš ili ne voliš, znaš. Ja sam mislio da to ide direktno, onda ta hrana, kako se pa stvari, želuca. Ali beba ne može da vari ništa. Ja sam mislio da to ide u želudac, bebi, da pupak u stvari, pa što bi bilo na stomaku, što je. Ne, tako. Pa ali želudac nije ovde gde ti je pupak, nego gore. Zato što mi imamo generalno... Pa dobro, tu negde. Šta, da ide na gore? Mi imamo trbušnu maranicu, ja odnosno da peritoneum, koji je, da, kao, on je teorija zavrata, kao da to ide u želudac. Mi imamo svi trbušnu maranicu, odnosno taj peritoneum koji je oblaže trbušnu duplju iznutra. Dobro. I verovatno to ide preko pupčane vrpce, ide da se preko te trbušne maranice u stvari razmenjuju hranjive materije između majke i bebe i tako to ulazi u krvu tog deteta. Mm. Razumeš? Ne, zato što su meni kad sam bio mali pričali da ne čačkam pupak mnogo, jer mogu da se ispovraćam. Pa to ti rekli, vjerojatno si čačkao mnogo pupak. Ali sad to zavisi opet od osobe do osobe, jer recimo ja znam da nekad ljudi kad, ono kao kad baš pipneš, znaš, nije sad da, te, ono, da ti se povraća, da ti muka, ali osetiš onako neki čudan, pa to. Nešto se čudno desi, neki čudan osjećaj. Znači ne znamo tačno šta je pupak. Pa tako da, to, pupak je kod bebe novorođenčeta kad otpadne taj patrljak, odnosno taj višak pupčane vrpce koji je ostao sa bebine strane, ista je kao nama.
pupčana jama. Isto tako bude. Nije mi jasno dalje to, ali dobro. Pa šta je, kakva jama, šta unutra, pa ima nešto? To je rupa od pupka, bre, ovo što stoji. Da, kao što pa šta je s druge strane, ništa, to ne znam. Ništa, to hoće, pa to ravno ništa, kao ovako. Da, da. Nemaš zrasti tu ništa, to. Ništa tu ne, ne ulazi i ne izlazi. U stvari izlazi onaj pamuk, ali ne vezi. A tu znači... Fini pamuk. Aha, da, kao. Najfinije kvalitete. Sad, sad i posle, posle razgovora sa našim gostom, ovim, da, smo mnogo bolje, smo optimizovali naš internet u kući. Da, da, da. Tačno znamo na koliko gigaherca ga stavimo, šta, kako ide bolje i to. A sve zahvaljujući, ali... Šefu, šta nas je naučio. A ovo realno mora da ide u ovu epizodu, jer da, je ovo da, nešto o čemu se pričalo dosta dugo, da, pa da, da vidimo da, šta šef kaže o toj 5G mreži. Šta struka kaže. Da, kako beše, ne valja 5G mreža, tako? Pa, sad će vidjeti. Ali, ali, ali ono što ne znamo je da li stvarno treba da nas bude strah od te 5G mreže i tih zemancija. Subo, sad pitanje. A vidi ovako, znaš šta je? To je sad malo... Ti si stručnjak za telekomunikacije. Ja sam radio na 3G ovaj, mrežama. Raznorazne, ajde da kažemo bezobrazne stvari, ali neće pričamo o tome. Ovaj, ali kad na 3G može tako bezobrazno da se radi na 5G. Boga mi, 5G je, znaš. A šta znači uopšte, ništa mi nije jasno, šta je 5G, šta je 3G? 5G je zapravo je samo 5 znači generacije. To, aha, to samo znači generacija. 5 generacije, znaš. Znači ti, ti startuješ sa nekim bežičnim komunikacijama u praistoriji, da kažemo, mislim praistorija, to, to su 80. godine, to nije praistorija. Dobro, za nauku je praistorija, nauku je to, znači 80. godine. Da, da. Pa onda imaš, znači, tu GSM mrežu, čuli ste za GSM, da. GSM to je 2G, prv... to je druga generacija, to je druga generacija. Da. I sad se GSM, to je bilo kao na kartici, da, ono kad smo imali telefone. Kartice, da, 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 telefona, to, to. Znaš. Ovaj, onda imaš 3G, odnosno UMTS, imaš LTE, odnosno 4G i sad ovaj 5G. Svaka generacija donosi nešto novo. Znači, kod 2G mreže, ako se ja dobro sećam, u početku nije bilo interneta uopšte. Mm-hmm. Pa je sa 3G-om dodat internet, pa je sa 4G-om dodat mnogo bolji internet gde sad brži, ti možeš, znači, ono, u, u HD-u da gledaš no, ovaj stream, ja znaš. 5G treba da donese još širi protok podataka. I sad, zašto oni njega zapravo hoće da uvedu u celu priču? 4G je prilično brz, znači zaista... U meni je od... ok. Upravo to. Meni ne znači, ne bi trebalo upravo to. Ja kažem, reku, to je za neke primene u suštini. Mislim, za korisnike bi trebalo da bude više nego dovoljno. Ali vidi, ako hoćeš recimo da praviš te pametne gradove, znaš, zamisli sad recimo da ti imaš... ajde da razmišljamo zajedno o nečemu. Saobraćaj je uvek zeznuta stvar, je li tako? E sad zamisli da ti nekako možeš da smanjiš užasno gužve u Beogradu, užasno gužve u celoj Srbiji, u Kruševcu. I nema toliko gužve, da, ali ajde. Kosovsk, sad će da bude, kad budu šta rade, sad će da bude kosovsk katastrofa. Da. Da. Zamisli sad da ti možeš da postaviš negde neke senzore koje će da ti mere tačno koliko automobila se nalazi u ulici. Mislim, onaj Google već, Google već, već ima, ima ono kad ti pokaže crveno, naranđasto i to. A znate kako to radi? Kako ja pretpostavljam da radi? Mislim... Po telefonima? Da, po telefon, GPS, brate, on gleda otprilike koliko brzo pa se krećeš. Pa znaš da je bio onaj lik... Ja sam čitao negde, neki lik je stavio tipa, ne znam, 60 mobilnih telefona u, u kolica, došao na most na kojem nije bilo u kolu uopšte i kao prikazalo da je ono da gužva. Da je crveno zagušenje, da, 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 tačno. Išu ono... Išu polako i da, ono kao 60 telefona, ubre, brate, to je to zagušenje. Da. Tako da vidiš. E, e sad, ako imaš sve te senzore, kako njih umrežiti, znaš? Sa 4G da, oni bi krali, znači tebi i Johnny-u bi krali ovaj protok kad nešto hoćete da gledate, hoćete da vidite neke, neka opasna cica, nešto, šta ja znam i ovo ono. Dobro, on ima devojku, pa nećemo o tome. Još ti, joj, onda, onda ja jedini. I ovaj, dobro, kad gledate neke, neke informativne da, emisije, da, ovaj, onda ti krade tu deo protoka, znaš. I sad ti kad imaš gomilu tih senzora, no, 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 oni moraju da komuniciraju nekako. I zbog toga oni guraju te 5G. E šta je sad problem sa 5G-om? Znači, bar ono kako ja gledam na to.
sve ove ostale mreže su radile, znači sve na nekim nižim frekvencijama i frekvencije se penju. Čini mi se da je GSM radio na tipa nekih 700 MHz. Pa onda ti dođe UMTS koji radi na 1,7 GHz do 2,5 GHz, pa sad dođe LTE koji možda radi do 4 GHz, pa onda imaš Wi-Fi mrežu koja radi na 2,4 i na 5,2 GHz, pa sad sa LTE-em to dižu na 10 GHz. E sad, zamisli ovako jednu prostu stvar. Ti kad staviš imate Wi-Fi ovde i sad imaš ono... malo bolji Wi-Fi router i ti daju te dve frekvencije. Znači možda 5,2, možda 2,4. Aha. Ljudi obično ne koriste 5,2 zato što slabo prolazi kroz zidove. Mm-hmm. Pazi koliko je priroda genijalna. Zvuk no, se brže kreće i ovo, kroz... brže se kreće kroz gušće sredine. Da. Ali nije u tome fora. Pazi sad jednu drugu stvar. Komšija, recimo, tri sprata iznad ima žurku. Šta ti čuješ? Čuješ samo bas. Dobro. To. Znači, što je viša frekvencija ona se više slabi. Aha. Tako da ti kad imaš 5,2 GHz, taj Wi-Fi teško će ti prođe kroz dva zida. Mm-hmm. 2,4 hoće. E sad, meni ne prolazi. I tu možda imaš 5,2. Možda imaš 5,2, pa onda se svičuj se na ovaj 2,4. Kako, na ruteru? Pa da, ruter bi morao da ti da dva access pointa. I onda da se kačiš na ovaj sa nižom. Čim mi pogledaš to? Pogledaš ti. E, znači, sa tim 2,4 prolazi kroz zidove sa manje problema, ajde da kažem. E sad, zamisli sad ovaj 5G, ako on bude bio na 10 GHz. Mnogo teško ćeš imati pokriće mreže u svojoj kući. Aha. Imaš armirane zidove, to će malo teže da bude. Znači, to je jedini problem 5G mreže, nema nikakve veze da će da vrapci pomru i da... Tu dolazimo do toga kako se to rešava. E, vidi sad, da bi ti sad to rešio, imaš u suštini dva načina rešavanja. Najgluplji i najprostiji jeste da ti uzmeš i zvekneš, brate, ako je ranije access point mobilne telefonije imao snagu od recimo 40 vati, ti zvekneš 400 vati, i onda bi to trebalo sa snagom malo bolje da ima prodornost kroz kuće i ostalo. Jezda, recimo, to postaviš na neku zgradu, pa na poslednjem spratu ozračiš te ljude jedno 10 godina, pa, znaš, ono, čovjek nakon 10 godine uđe u kupatilo, nestane mu struje, znaš, on svetli, znaš, ono, krunski dragulji, da izvinete, ono svetli, brate, sve. Pa dobro, to i nije laše. Pa, kaže, devojka može bi... nađe u braku ovako, znaš. Da, ja i manje bi mašio noću, već se šolju. Nije laša za jebanci uopšte. ovo isto nije laša. Nije loša epizoda. Ne, Ušto ovo bila dobra epizoda. Jeste, baš smo se i ovdje smo se dosta i smijali, čuli mnogo zanimljivih priča od naše drugarice Maje Rogić. Da, imamo tu jednu drugaricu što radi baš čudan posao. Da, ona piše za sve i svašta za razne ljude, za vrlo, vrlo neobične. I onda pričala nam je o nekim svojim dogodovštinama, zadacima. Se sjećaš kad nam je pričala sa kakvim sve ludacima radi? Da. Tako da... Evo, to je to. To je, pogledajte to. Jednom sam radila za neku školsku predstavu, za nekog učitelja, da, iz Amerike. Ja vidim sebe kao to gužem. Jer, eto, mrzilo ga. Ali hteo je da... To je bilo za Dan zahvalnosti, da. I hteo je... Ćurke su jeli glavni likovi, ali to su ćurke u crnom, kao Man in Black. Ljudi u crnom, ali ćurke u crnom. To on smislio? Da, to je bio njegov koncept. Ja sam samo kao izvršila to, izvela sam to. I? Kao čemu se radi? Pa... Ćurke u crnom kao pokušavaju da spasu druge ćurke, da ne budu pojedene. Što meni malo nelogično. Pa jer će ovi nalazali... Mislim... Ljudi u crnom nalaze vanzemaljice i kao... Da, ali ovdje nema vanzemaljaca. Ovdje smo, kao ljudi su vanzemaljci, kao... To je koncept kao Man in Black, samo nije. Da, kao nose kao čurke od dela i sve to. A nose one kao, kako se oni, pilgrims, kako se zove oni? Pa one, znaš što oni imali crne, da, oni crne, šešire, da, šeširčiće i to. Pa verovatno su, da, to su bili verovatno zloće. To je ideja, možda. To je imalo nekih...
60-ak stranica, pa pretpostavljam da traje nekih sat vremena ta predstava, ali ne znam je li bila kostimirana ili lutkarska ili šta god, samo da. Mi je rečeno. Su prave čurke bile možda. moguće. Kao on plati, ono, učitelj tamo našao pisca i onda kao nije uspio da nađe dresera, znači nauči glume. E, ocenjivala sam isto jednom kad smo kod učitelja i kod Amerikanaca, pomagala sam jednom profesoru koji se zvao Barnaby, to jest Barnabus. Barnabus. Barnabus, ne mogu sjetiti kako se dobro, pozivao. U genitivu je Barnaby. Verovatno. Ja, jeste? Jeste, da. Uf, jeste. Valjda neće profesor kada ti da gleda ovo. Ili hoće i da nas obori. Pa da kaže, bravo. Ali uglavnom pomagala sam mu da oceni neke radove, vizije Boga kao kroz učenja Dekarta. I ovaj meni je, i dao mi je celu tabelu. Se kaže Dekart ili Dekrat? Dekart. Dekart. A ne, ovo je Dekret. Nije Dekret. Nadam se da tvoji profesori ne gledaju. Ne gledaju ovo. Naročito iz filozofije. I možda iz gramatike. Da. Dva. Uglavnom, radila sam, ocenjivala sam te radovi, sad on mi je poslao tablicu kao bodovanja, kako se bodaju. Međutim, meni je bilo mnogo glupo da im dajem manje ocene, onda sam im svima davala. Da. Znači, ne znam, ovo je vrlo u meni bila stresna situacija. Dobro, ja, kaže malo pre, ljudi su sad već upoznali ovaj karakter i da je tebi bitno da se jede, ali ovo je nešto što sam ja isto upoznao, tvoj karakter, da nisam znao da ti tako šta? Preki naravi hoćeš da se... Šta, znaš, za, da svoj, neko... za svoj krevet? Ne dam na moj krevet, nije, ali taj došli ljudi da mi uzmu na sobu, pravde Boga. Na pravdi Boga. I ovog filološkog fakulteta. Da je došao da mi otmu ono što mi pripada. Ne dam. Kažem ti, ne znam, ja sam tek u epizodi saznao za to. Pa nema, tako, upoznajemo sebe da i druge. Oštar, pa nije, ali kad ono, je nepravda. Kad se čini nepravda. To, da. Pa ništa, evo, ajde vidimo to tim studenci. Šta me je to toliko? Šta te je to toliko iznerviralo sad? Tad je mi uzmu sobu bre, u drugi godini života. Se svađao. Svađao sam se tamo, brate, sa ljudima. Prvo, a imao sam mnogo veliku sreću kad sam prvi put uzimao sobu u studenjaku. Aha. Jer na pošto imaš raspodelu. I kao bi u Srbiji ostati, nije bitno. I uzima i sad vidim da ima 256 u studenjaku i kao u četvrtom bloku. I gledam, ima dva mesta, znači to je dvokrevetna i oba mesta na mom faksu. Aha. I pre mene prozivaju nekog, taj neko nije tu i neka njegova drugarica umjesto njega uzima kao tu sobu. I ja reko, ma daj, ajde, ja ću tu, realno budem s nekim smog faksa, ono, nemam pojma, mislim, nisam ni znao ko je. Ja uzem i onda mi se čeka poslije kao, ja sam vidio da si uzeli istu sobu kao i moj drug, on kao da znaš čisto... On je sad u Mađarsku uzeo dom čisto kao da ima, eto tu kad dođe, kao da ima sobu, no on tamo studira, neće ni da kao dolazi. A što ti kažeš, a ti? ja kao, super, tako sam prvu godinu bio malte, mislim ono 90% vremena sam u sobi dvokrevetnoj, eto to je već komocija. Znaš, to, dvokrevetna soba za jednog čoveka u studenjaku, to je okej. Okay. Poslije imao na standardnu cimera. A u drugi put kad je bila raspodela, htjeli su da mi uzmu sobu, neko, znači... Kako da ti uzmu? Mi, pa lepo, zato što ti svake godine biraš sobu. Ne, mislim, nisi imao pravo da ostaviš ili kao pošt, imao si ti pravo da staviš, ali ništa ne znači. A preko leta ti nisi u toj sobi, ali tako ti vratiš to? Pa ne, ja sam bio, ono, sudržavao sam sobu. Aha, pa to. Znaš, i onda kao imaš ti pravo da staviš, stavi se tačkica, neka ili nešto, ali kao to apsolutno ništa ne znači, mislim jer možda dođeš ti pre meni, ja kažem da ću tu sobu, ja ti kao pa dobro, ja se rezistio, ti kažeš pa dobro, baš mi briga, ja imam pravo. Znaš, ali u principu gledaš da ispoštuješ, osim ako nije baš neka ono, mnogo dobra soba, mislim, nema pojma. Što je teško? I kao, pa mislim, i ja kao, i ono, raspodeli pre mene, par ono, mesta pre meni ili i neko kao, znaš, kao ne znaš šta će, da će i pljas na moju baš sobu. Ja mu kažem, daj, ajde, daj, uzmi neko drugo. Čekaj, kako izgleda ta raspodela, ne, kako je plus, on baš... Ne, izvini, nije to bilo, nego nije se pojavio taj lik na raspodeli. I onda, ako se ne pojaviš, onda za tebi iz parlamenta valjda bira neku sobu. Aha. I onda ovo iz parlamenta. I onda iz parlamenta kao lupio. Ja mu kažem, daj, rekao je, tu je moja soba, ja bi da zadržim, kao, ajde, uzmi neku drugu. Nije lik došao na raspodeli. On kao, ne, znaš kao, ne.
Šta? Ne znam što je moja... Ti ustaneš, lupiš u onaj sto. Nije, ja ne mogu da verujem šta ljudi rade. I kao, daj, ajde bre čoveče, uzmi neku drugu sobu, sad treba, mislim, kao, nije lik se pojavio. I on kao, pa ne znam, ja, ono, kao... I onda sreće ova koja je bila na raspadu i pre tamo profesor sa faksa, ko su asistenti, nema pojma. Kao, ne, ajde izaberi neku drugu, kao to je, znaš, kao, hvala Bogu. Kaki debili, Bože. Tu su ti oni koji su kao, ne znam, ja, znaš, kao... Ali ti iz parlamenta su najgori. A, ne znam. I nije li bitno, uglavnom zadržao sam sobu. Još jedna vrlo zanimljiva epizodica. Ovaj, meni do duše do pola epizode nije bilo, nisam bio siguran šta je, o šta je tačno pričamo, da, throw da. Up, bomba i to, a bilo mi glupo da pitam. Nisam, da li, znaš, meni se učili, nemoj da, nemoj prekidaš druge dok pričaju, da, sad da, i da, čekaj, da. I onda, nego se zapričamo, pa zaboravim. I ovaj, tako da evo sad ovdje je objašnjeno da šta je. Da izvučemo ovo, pa ako neko gleda iz početka epizodu da već da zna o čemu ovo, se priča. Kao, da, pro, ono, uputstvo. Tako. Kako, pominju sad, ne znam, bombe, pa ne znam, te neke, znači, šta to zna, kako bi mogao na meni da objasniš sad te neke stručne izraze, šta je, šta, kako si rekao, sad ću da lupim, ono. Throw up, bomba, da, bomba, full color. To. Znaš, pa, kao, ok, potpis kapiram, ime si napisao svoje. To je tag. Svako tag od nas ima neki specifičan tag. To je kao, da, ok, pa onda preko toga, znači, šta si rekao, šta je... Throw up, kako mu, šta pa, je... Pa, to je ono nešto što uradiš za 2-3 minuta, recimo. Znači, neka kratka, isto crtaš. Ajde po vremenu da ga raščlanimo, tako. Aj, bombu radiš, recimo, 10-15 minuta. Možda i brže, zavisi koliko si vešt. Možeš i sat vremena da radiš ako vidiš da je opuštena situacija, pa hoćeš da zategneš, znaš, ono, da bude, da, da bude perfektno. Dobro. Full color, on, opet, sve je to subjektivna stvar, ali dobro, to je nešto gde potrošiš, kako kažemo, jedno popodne, jedan dan ili par dana, zavisi koliko je kompleksan. I za mural, naravno, ti treba to je to, znači, najviše vremena. Znači, to je slika kao neka. Ne, u stvari, mislim, slika, nisu reči, nego je, znači, neka... Pa, uglavnom radimo ime svoje, nije kao svoj nickname, svoj alter ego, ono, kad pričamo o grafitima. E, okej, to samo da razgraničem, pošto nisam bio sigurno da sam kapirao. Ja sam, kako da kažemo, i grafiti umetnik na neki način, jer imam onako stilsku gradaciju i dan danas crtam grafite kao grafite klasične, znači ono, slovna forma. Da. Ili poruka, ajde da kažemo, a odnosno deformacije slova i tako dalje, kombinacije sa različitim elementima, pa sam onda počeo da ubacujem ilustracije. Ilustracije su više vezane za street art, a murali su više vezani za neku priču i za prilagođavanje samom ambijentu, samom kvartu. Imaju drugačije svojstvo, drugačije reaguju, duže traju, veći su, više pažnje privlače, znaš, kada radiš 100 kvadrata, 200, 500. Ne znam, ja sam često na internetu, a tamo mnogo pominju to. To. Milenijalci, ovo, boomeri, ono, ne znam, vi ste ovaj, vi ti nisi 90s kid i to. Da. Ovaj, tako da ovako mi je bilo, baš mi super bilo što smo stigli opet da upoznamo, znamo šta je šta. Tako, evo još jedna kao onako klasifikacije, nešto što može da vam bude, što Amerikanci kažu handy. Handy, da, ne, korisno. To su te neke informacije koje svako mora da zna, jel? Da. Ne možeš da vidiš nešto na internetu da ne razumiješ. Da se smeješ nekim mimovima, ne znam šta to znači. Je baš blam, da, baš je cringe. Okej, boomer. E, a sad, imao sam to zapažanje, imao sam pitanje, s obzirom da si sociolog, može da nam objasniš te razlike u generacijama, nikad nisam uspeo to, aha, šta su sad ono ti neki stereotipi i za koje generacije su milenijalci, okay, boomer, šta su sad z generacija da. I to. Dobro, dobro je da imam sreću da... Ja sam gledao Dragon Ball Z. Jeste, Dragon Ball za podatelj, sve počelo. Pa da. Jer svi smo gledali to i onda, što je to dobio dobar crtač. A dobro, ajde da ne skačemo. Pa da, u principu, kao, ajde kažemo da je to uslovno rečeno sociološka neka kategorija, dakle, generacije. Jeste, možda sam pogrešio. Jeste, mislim, pre svega bi neko ko se bavi sociologijom kao rekao, a ja ću se bavim sad kao generacijama. Pa da, to je dosta zanimljivo, da ti negde na nekih 10 do 15 godina, ajde tako kažemo, je neki razmak, se kategorizuju neke kao generacije. I onda, ajde sad, mislim, ti imaš tu kao možda gledaš i neke 30. 1930. verovatno, ali najčešće to počinje ne do 60. Mislim, sad ono danas što se gleda, znači kao imaš boomere,
sad je to postalo i kao meme, okay boomer, što dosta jeste negde i zanimljivo i tačno. To je ono od 60 i to su te generacije koje su zapravo veliki prirodni priraštaj jer je nakon rata, to su ti ono negde generacije od 45. I čak i ja mislim, dobro sad tu ne znam, neki kažu da i valjda možda krene i od početka rata, kažemo, pazi, tu smo baš pričali nešto kao imali smo neku priču, pa jedna neko istraživanje je bilo fazono kao tokom rata se manje rađa beba, jer kao rat je pa to, mada se ja nešto gledao negde da je zapravo i čak bio i veći natalitet zato što ono kao smrti se boriš rađanjem. Veća potrošnja mora više se proizvoditi. Da, tako da sad tu ne znam, neću da pričam ono na pamet, nisam 100% sigurno da li je ovako ili onako. Ali ne bi to, kao to su ti neki boomeri ono do nekog trenutka koji su se rađali. Boomeri su rođeni za vreme rata ili evo neću da kažem, ne znam tačno pa da ne bude da izmišljam, ali sigurno je to generacija koja ti je ono 40-ih rođena, 50-ih do negde 60-ih. Do naših roditelja, znači da kažem nekome roditelj stari, neko mlađi, ali kao do negde polovine 60-ih su ti boomeri, onda ti kreću generacija X. Aha. Ti kreći već negde od kraja. A šta su ovi pre, ovi što su učestvovali u ratu? Ne znam kako se oni zovu, zaboravio sam. Da li imaju i oni neko ime, ono, ali ono, oni su ti ono... Da, nisu relevantni to, sad. Oni su ti ono ratna deca, generacija, da. Tako da onda idu ta generacija X, ja mislim da dođe negde to, od negde 80-ih do polovine 80-ih zapravo. Znači ja sad ovdje da pričam, to zavisi, neko kaže da, ovako, da. Neko kaže onako, gde je ta granica godinama. Aha. Ali je to negde generacija X, onda krećemo millennials. Ili ti milenijumci ili milenijalci koji kreću negde već od 85. već može da se zahvata. Negde kažu i opet od 80-ih već zahvata. Mm-hmm. Opet kažem, ne znam, tu je negde granica zavisi. Dobro, nije to toliko baš strik. Da, pa negde do 95. neko opet kaže do 2000-te, ali negde tako tu je negde su mi. Onda kreće generacija Z. Z, to su ti. To su ovi novi. A to se i klinci. Što se ne sećaju bombardova. Ne sećaju se ničega. Kao oni se sećaju, znaš, kao, znaš, ja kad se, šta se sećaš? Zezam se, naravno, onda tu ne da Z kreće od 2000-ih. Okej, millennial. Okej, zoomer. Oni su tu nešto od 2000-ih i sad već kao ovi koji su sad rođeni posljednjih godina, one su, ja koliko se sećam, alfa, generacija alfa. Ima i nova generacija sad. Gledala, ali meni alfa zvuči baš onako oni će biti zajebani. Optimistično. Da, oni će da. Biti, kao, sad ćemo mi da ispravimo. Ne, oni su već stvari, pokupili sve folove, znači oni će već da skontuju da sve ide u propast i izvući će najbolji stvar. Ja se nadam. Brate. Da. Mi smo najgora generacija. Da, ubedljivo. Mi smo znači, leniji. Ne, ja mislim, iskreno, znači ono kao, znači naša generacija je ono, rođen si u nekom siromaštvu i nekoj prekretici, barem za naš kontekst gledano, ali ovako i čak i globalno gledano, tebe je 2008. prva kriza koja se desila, a i pre toga, šta si ti imao, ono, 18 godina, da, 13 godina, navikao si na neku nestabilnost, shvatio si da će sve da se raspadne, da nećeš ono imati penziju, imat ćeš ono roditelje na grbači, znači ono, teška priča, znaš. Mislim, dobro, da. Naravno, nije sve tako teško, ali nije ni čudo što su tako kao gomila ljudi depresivno i to. Ali dobro, nije samo zbog toga, ono sad kad pričamo i Vaporwave, svemu tome, internet je omogućio našim generacijama zapravo da se slobodno izražavaju na internetu i da pričaju o svemu, pa je tako na red došao i to mentalno zdravlje. Mislim da baš to pričam juče, prekiče, mislim, bio dan mentalnog zdravlja, tako nešto. Tako da se ono krenulo je ozbiljno da se priča i na šaljiv način, nebitno ono o depresiji i to i svim drugim problemima koje može da zadesi psihu, što je super, ono treba pričati. Evo jedna nervozna epizoda, u stvari nama više izduvni ventil koji nam tako je trebao. Tako da, jako smo pričali o nervozi, opet je bilo ono, okej. Okay. Da. Nije smo se iznervirali. Malo smo se svađali u Bešutoj epizodi. Da, ali vidiš, toliko je bila terapeutska, da jesmo, nije bitno više. Ništa više nije bitno. Tako je. Ajde vidimo malo šta smo tu. Šta nas nervira. Šta? ali to mi je sad što je to kao postalo društveno normalno, kao prihvatljiva stvar, kao to je, znaš, normalno isto koliko, znaš, to je kao kroz popularnu kulturu kad proguraju nešto, da je ono, zanimljivo da muškarac nikad ne diže dasku, a žena da muškarac znači. Piše svuda po kupatima. Da, kao, i onda to kao vremenom se toliko provuče kroz seriju, kroz filmove, da kao postane, kao ja sam kao Jim iz According, ili kako god. Kako? Pa on According to Jim, kako se. Aha. Da. To ti na meču da pišeš po dasci. Ja nisam pišao po dasci prema što sam počeo na televizor.
prvi put dasku. I onda prvi put mi bilo teško malo, da, nisam mogao. I onda kao posle kao vidim to na TV-u, treba se kao podati, to je tako. Šta sam ja gori od drugi. I onda, znaš, sam krenuo. Da. Da, eto. Tako, a kad su već kod toga, a što moramo mi da dižemo dasku? Da spuštamo dasku. Kako mi da spuštamo dasku? Pa kao, znaš, dignemo da pišemo i kao nikad ne spustimo dasku. A da, ja sorry, to predlažem, je problem, to da, je problem. Ja predlažem da zapravo mi krenemo da kenjamo devojkama što one ne dižu dasku. Ne dižu dasku. Opet sam, već vidim tweet neki. A znaš šta je? O Bože, opet sam otišao u WC i daske je bila spuštena. Da, kao devojke, podignite daske za sobom, odvratno. Hashtag devojke, podignite neću, daske. Neću kao da, neću da pipam rukama to što ste vi sedali. Pa mislim stvarno. To ti je čist primjer. Ono, da. Te stvari... Ali kad smo kod toga, evo, baš smo se lepo dotakli, imam ja još jednu stvar koja može se veže za daske baš. Mnogo mrzim kad je nešto nepraktično isprojektovano. U smislu, ti si kao, ne znam, vodoinstalater koji ti je došao da, ili si čovek koji proizvodi daske za WC šolju ili nešto. I znači, samo ti je posao da proizvedeš tu dasku, da ona ovako stoji i onda podigneš i ona stoji gore. I te ne uradiš to kako treba, brate, nego mora da je držiš sve vreme dok ono... Još, najjače mi kad uđe, a to kod tebe u Kruševcu u WC-u. Da. Ali sad smo stavili novu, zamijenili smo sad to, sad stoje. I primetio sam, dobro. Jer sam se mnogo nervirao. Najgore mi je kad uđem u novo kopatilo, za koje ne znam da to radi. I onda, kao, krenem da skidam pantalone i ovako, i onda ona krenem da pada. I onda moram da držim i nisam siguran da li prvo da skinem pantalone ili da kao... I onda nisi siguran da li mora se namesti lepo, tačno, polako da stoji ili kao ne može. Ili kao da li prvo da... Prvo uradim šta treba, pa onda da podignem i da držim. Da, ili prvo... I uvek sam negde na pola i onda uvek jednom rukom nešto ovako, a drugom ono. Radiš. Eto, to me razvira. Kad neko nešto uradi, što kao posao ti je da napraviš da to funkcioniše i ti ga ne za to jedino pa uradiš. To je realno do daske, ja mislim. Pa dobro, evo ovo ću dam tebi da najaviš, pošto ti... Pa ja sam pitao pitanje što me interesuje. Ti imaš tu dilemu, onako voliš pričaš o tome. Pa ne imam ja dilemu, ja samo volim da postavljam malo zanimljivih pitanja. Da, voliš da podbadaš. Da, to volim da radim, stvarno. Pogotovo s ljudima koje poznajem i onda ako znam šta ih ono, znaš, možda... Pa i onako nam je polovina gosti bila iz svog odeljenja, tako da. Pa dobro, da, jer realno ako ljude ne znam, baš bez veze ih pitam nešto, možda se ovako, šta mi pa i briga. A ovo je sad onako, jedna isto dilemica koja... Da, ali je zanimljivo, Zoran je stvarno veliki stručnjak za ovu temu, tako da, evo, pogledajte. Pošto si toliko detaljno izučavala književnost, ko su bolji pisci, muškarci ili žene? O Bože, ne. O Bože, strašno. Ajde, mislim. Strašno pitanje, o Bože. Pa ne, jel ima razlike između žene i muškaraca, kad si pominjala to šta je za tebe književnost, taj neki moment, jel ga drugačije, mislim, to je jedan ne. Isti. Ne. Zašto? Nije nešto, znaš, kao, ne. To je... Ne, u tom smislu zašto ne. Žene čitaju samo, zašto samo žene čitaju ženske pisce? E, to je dobro pitanje, to je već dobro pitanje. Kako? Zašto samo? Baš tako. Samo žene čitaju ženske pisce. Zašto ženske pisce, to je zašto književnice čitaju samo, čita samo ženska publika, to je pitanje. Aha, što? Pa ja sam čitao isto ženski. Život. Šta si čitao Harry Pottera? Život, Harry Pottera, patrijarhat. Ovo, kako se zove... isto, kako se zove, Virginia Woolf, pa ne znam, ova... Elena Ferrante. Da, mislim, kao... Mislim, nisam, znači, to ne znam koliko, ali kao... ali pa kao, da, ali ako se setiš sam, ne lektire, nećeš se baš setiti mnogo imena, verovatno. Pa, ne znam, da sam ko Maksimović. Čak i na tom nekom najeksplicitnijem nivou, da. Da, ne znam ko je... Pa ne znaš, baš to. Ali što? Jesu to opet neke društvene okolnosti pa ili, da ili su stvarno da, muškarci naravno, toliko naravno da bolji pisci prvo, nego žene? Prvo, ženama je mnogo, u mnogo manjoj meri bio moguć uopšte pristup javnosti, pristup javnoj sferi, a vi da biste bili aktuelan pisac ili uopšte da biste se kretali u tim krugovima, vi morate da imate pristup javnosti, jer brdo književnosti je zapravo nastajalo po kafanama ili nekim skupovima i tako dalje, a žene su sedele uglavnom kuće i bile zauzete svojim kućnim obavezama.
to jesu nalagale društvene u stvari okolnosti, to jest ne okolnosti, prosto ti modusi ovaj, koji su, koji postoje u patrijarhatu. A vremenom kako je taj prostor, kako se taj prostor širio i kako se dešavala ta neka liberalizacija i tržišta i književnog tržišta samim tim, onda su žene uspevale da, da, da se profilišu tu kao autorke, a trebalo je mnogo više vremena da dođe do toga da one budu i priznate, bar neke od njih, kao ravnopravne sa ovim drugim kanonskim autorima. Trebalo je da, da prođe dosta i to je zahtevalo i dosta truda umeđu vremenu, ovaj, često od strane samih tih autorki, dosta njihove samosvesti i tako dalje. A i dan danas u stvari postoje ti problemi, dan danas su aktuelni i nisu rešeni. I često se shvataju dosta banalno i to što si me pitao ko piše bolju književnost, mislim, naravno da nemam odgovor na, na, na to pitanje i naravno da mislim da je moguće da, da u oba slučaja se dobije, ostvari to što meni treba, mislim, da dobijem iz književnosti, jer to je neki kvalitet koji prosto ne zavisi od, toliko od nečeg konkretnog, ni od žanra, ni od postupka, ni od bilo čega, već od nečeg drugog zapravo i od čitavog spoja svega toga provučenog kroz senzibilitet autora ili autorke. I mislim da, ovaj, da se često shvata to banalno, što je tužno, jer zapravo samo treba shvatiti jednu stvar tu koja je u osnovi, a to jeste da ta... da je ta ideologija i da su ta određenja ovaj, toga šta je vrednost, pa samim tim i šta je književna vrednost ili umetnička, uvek zavisna od ljudi. Znači, uvek zavisna od prosto ljudskog faktora i zavisna od... A pritom su ljudi zavisni od okolnosti u kojima jel te, ovaj, postoje. I onda je to uvek, uvek ovaj, na neki način... uslovljeno tim odnosom snaga u društvu. A pošto je odnos snaga uglavnom bio takav da su muškarci bili kreator, prosto oni su kreirali ovaj, i politike i principe života u zajednicama ovaj, širom sveta, onda je sasvim logično da je tu jedan dobar deo sve vreme falio. I onda se to promenilo, mislim, menjalo puno vremenom i dalje je u procesu promene i čini mi se da to ide finim tokom, ali treba izgleda da prođe još dosta vremena da bi se došlo do, do tog nivoa svesti zašto je to u stvari tako i kako to stvarno dubinski izmeniti. Jer to nije nešto što se sređuje kozmetički, znači nije nešto što ćete vi rešiti tako što ćete, ne znam, u neku knjigu staviti pet autora i pet autorki po defaultu ili tako što ćete umjesto, ne znam, ovaj, autora samo nakačiti tu neku autorku i tako dalje. To su mnogo dublji strukturalni problemi i koji traju i zato mislim da treba da prođe još dosta vremena da bi se oni rešavali. A dobro, ovo je sad jedna možda od meni omiljenih epizoda, da, tema i sve to. Ovaj, narodna muzika, popularizacija narodne muzike, uvijek sam za to, ovaj, kao što sam rekao, nadam se da ćemo jednom da, da, da pređemo i na neki radio, narodnjački, pa ovako kad već pričamo da možeš pustiti neku muziku. A ovaj, ne znam, ovdje ima, bilo je par zanimljivih anegdota koji nam je ovaj, naš stručnjak koji vodi, bilo... vodi računa o tome i zapisuje da, i bavi se tim anegdotama ovaj, i s pričom. Kao Vuk Karadžić. Kao Vuk Karadžić, da. Samo za narodnu muziku. Ali molim te, prepričaj onu anegdotu sa... To jest, ovo zvuči kao da si ti bio s Rajetom Vučkovićem. Ja i Rajetom. Ali kad je on bio u Gruziji na svadbi nekoj. A da, da, to je u nekoj njegove knjizi ima... Pošto je on kao bio ono baš kao mega zvezda i putovao je ono van, van Jugoslavije i onda išao kao po SSSR-u i jednom trenutku kao nađe se u Gruziji, otvira koncert i to je otpeva i posle toga kao pozovu kao neku svadbu u Gruziji i on kao tu shvatio se to kao ljudi iz Gruzije malo sliči nama, kao vale oni kao dosta da popiju i ima to kao neka fora gde se oni kao takmiče
ima kao neki sto gde sede samo kao muškarci i onda imaju neka dva roga kao od pola litra i od litar i tu sipaju vino i kao ko može kao da popije, ne znam, odjednom ono iz cuga, to je kao pola litra, litar, on kao ostaje za tim stolom, a kao oni ko ne može ide kao za sto sa ženama kao. Aha. I onda kao priča kako on kao prvo popio pola litra i oni su, aha, kao radite, svaka ti čeka rade, kao da, kao, umeš ti. I onda kao uze kao to od litar kao da pije i kao pio i onda kao došao do pola, to imao kao krizu. Ali kao savladao tu krizu i onda kao završio kao do kraja i onda se rekao. ali to je kao odgovor za sve u životu, kao na pola litra vina. Imao sam neku krizu i kao i? Pa ništa, izborio sam se sa tom krizom i nastavio sam dalje. Ima to isto kako su ga zvali kao teatar Boljšoj, kao naš. I, a to je ono vreme komunizma kao u Rusiji, to je nešto kao, on čuo, to je neki prestižno što ti da odeš tamo da gledaš tamo balet, kao to je ono operu ili što je već. Kao ti si ono kao pokidao i on kao ode tamo kao brate rade, Vučković gleda ono kao balet, okej, okay, kao nije ovo ništa posebno, ali kao okej, okay, kao super i kao ono, ide na ono pauze kao na pola i on vidi kao svi nešto izlaze i kao jure kao negdje kao napolje i on kao ide kao prati masu, a oni vide kao tamo posluženje kao kavijar, kao šampanjac, sve nešto što kao nema se kupi u prodavnicama i onda je on shvatio zašto je kao Rusi vole teatr. Kao zato da. Svako je jasno. Tako se gleda balet zapravo. To je kao ono u Burduš, kad gleda onaj musical Kosu. Kao Sedinov, znaš šta je film? Burduš, ona iz, kako se zvala serija, Muzikanti, veda. On je kao basađe, neki ciganin iz kafanskog orkestra, ne znam kako sad biš u filmu, davno sam gledao, dođe do toga da on dođe u Beograd, u atelje 212 da gleda premijeru mjuzikla Kose. I ovi kao pevaju, ono kao daj nam sunca. A Burduš oko sedi, gleda i okreće se kad drugaru oko. Dobro, moj drug dobri Mikica. Ne znam, tvoj drug dobri Mikica, da li te zvao sad za Viki da dođeš? Zvao me, evo mogu da ti pokažem. Da. Vidjet ćemo se tamo. naš drug dizajner Mikica je, s njim su pričali uglavnom... Dizajner, eto ne znaš šta ti je drug dizajner, ja, interijera, ajde, konji. Ne odugovlači, bre, hoće da uvede priču. Šanj se, ne, imao je vrlo jedan zanimljiv zadatak na fakultetu u... Mislim da nije bio to zadatak, da je to bio master rad, ali ajde, pa mislim, pošto poznaješ pa toko čoveka... Pa zadatak je, rekao je, pa vidjet ćeš šta će kažem. Ne, dobro, okej, rekao je da su imali neki zadatak od nekog Japanca tamo. I vrlo, on je izabrao jednu vrlo zanimljivu temu, pogledajte o čemu se dobro, radi. Ja znam malo više, ali dobro, ajde, da ti onda ajde, možeš... ti ovako pusti ovo, kaži ovako površno. Ajde, sad ćemo da se raspravimo. Da. A šta je bio onaj tvoj projekat, kom si selo baš radio to za... Donja Lokošnica. To je bio neki konkurs ili kako beš, ili to bio, ne, šta je bilo? Ne, to je bilo na faksu tamo u Danskoj, je došao Japanac lik. Aha. I držao nam neku radionicu 7 dana. Aha. I u Japanu, na primjer, oni dosta ulažu iz budžeta državnog u ruralne predele njihove tamo. I kao razvoj industrije ili šta god. I oni su stalno radili neke projekte po selu tamo u Japanu i onda je on zadao zadatak nama, pošto smo internacionalni smer, da svako u svojoj zemlji nađe neko mesto u kome se pravi neki specifičan proizvod. Uh-huh. Bilo šta. Znači, ne znam, hrana, ne znam, može bude vino, bukvalno bilo šta, šeširi, otkud znam. I onda svako nalazi u svojoj zemlji nešto. Uh-huh. I bili su timovi. Tipa, bilo je dva Nemca, pa oni rade Nemačku, ne znam. Na kraju mene stavili sa Italijanom, jer kao tu smo blizu, kao, znaš, a nema veze s mozgom. Znači, nisam imao jednog Srbina još da radi sa mnom. Ali smo nas dvojice bili u timu, ali smo radili, on je radio Italiju, ja sam radio Srbiju. I on sam ja nisam ni znao za to selo uopšte, nego sam kao, šta da radim, brate, ono kao googlam nešto. I naletim na Donju Lokošnicu, gde prave papriku. Aha. Imaju preko 250 tona paprike, ono, prave godišnje. Kako miš prave nešto od toga ili... Prave začine, prave ajvar. Aha. Sve porodice koje žive tamo, ima ne znam možda 1200 ljudi, svi rade to. Uh-huh. I bilo je popularno zbog toga što je bila neka reportaža gde su oni bili tamo i u ovo vreme, tipa sad, oni suše te paprike na fasadama. Aha. I cijelo selo je crveno skroz. Znači ideš ulicom, sa svih strana su ti samo paprike. Aha. Znači svaka fasada ti je samo ovako, nema kraja paprika. I ono, ima taj miris neki. Nima dizajn eksterijera gde treba. Da, ukrasili ga tim.
I onda sam ja kao uzeo to i kao trebalo da dam neki predlog šta treba da se radi u tom selu. I onda sam radio kao neku zgradu gde bi seljaci objedinili svoje, ne znam... kao zadrugu neku. Da. Ja sad zadruga pada mi na pamet, ovo sam sa televizije vreta. Ne, ne, originalno, u smislu reči zadruge. Da, da. Ali, znaš, teško je da se jake kao ne treš da radi zajedno. Bio sam tamo i onda sam ja predložio tu zgradu, što se na kraju pretvorilo u moj master rad. Aha, aha. A kako, ajde kaži mi malo o tome, šta je? Šta je ta zgrada, znači to je... Pa ništa, znači bio sam tamo i onda sam kao analizirao njihov proces rada, šta oni rade u stvari. Znači, deo je paprike prave za te začine i to je ovo što se suši na fasadama, a deo paprike prave, znači, ajvar. Poenta je bila da oni, na primjer, imaju nisku cenu svega toga zbog toga što nemaju mesto za skladištenje. Nemaju velike, ove, kako se zove, hladnjače. Aha. I svi rade, znači, porodično, to je znači, okvir njihove, ono, njihove proizvodnje. Da, da, nemaju, da, i prodaju, tipa, lokalno na nekim pijacama i tako to. E sad, igrom slučaju, ja sedim u Danskoj i mislim se, brate, kako ću da nađem da istražujem nešto u Donjoj Lokošnici, bukvalno ima samo jedan onaj kao, ono, artikl negde, i to je to. I naletim na lika koji se angažava, napravio Facebook stranicu, Zoran, i ovaj, uđem u kontakt s njim i onda krenemo da pričamo. On mi pošalje, ne znam, analize, neke... Čekaj, on je iz tog sela? Je? Da, da, on je studirao, šta je studirao, bre? Da bude učitelj. Aha. I onda ima kao esej o Donjoj Lokošnici, kao kako se menjala kroz godine. Znaš, to mi pošalja, a na papiru je napisano olovkom. I stvarno je strava lik. I on je jedan od mlađe generacije tamo koji hoće malo, znaš, da unapredi tu proizvodnju i da vidi kao šta može više. Oni izvoze, tipa, prodaju ajvar ovde u manufakturi, na primjer u restoranima, tim većim, oni snabdevaju njih. I on ima ozbiljniju proizvodnju. E sad, fora je što i dalje je to nisko, jer oni moraju brzo da prodaju to zbog toga što nemaju. E sad, da bi oni kao podigli cenu, mislim, ti kad sediš tamo, ti malo tu kao smišljaš, mislim, imaš priču, ali opet moraš malo da napumpaš priču. Da. Znaš, mislim, napumpaš. Da smisliš šta je strategija da to nešto uspe. Znači, tamo te uče kao šta je strategija, šta je detalj. Strategija je šta ti hoćeš da postigneš, a detalj ti je čime to postiže. A detalj je to što mi radimo, dizajn. I to može da bude, ne znam, stolica isto. Znači ti možeš s te strategije da se spustiš na pravim stolicu da bi babe mogle lakše da sede i mogu duže da rade, na primjer. I onda to ima smisla. Ali ja sam pravio tu, kao, predložio tu zgradu. Ali ja sam zgradu pravio. Ali, može brate, i stolica, ali ja ću zgradu. Malo mi bilo ona truba da sad uzimam kao pravim stoličicu, neku hoklicu. I onda ta zgrada objedinila tu njihovu proizvodnju, na primjer. Da može više seljaka da dovuče tu svoju papriku, da oni to skupe. Da. I da mogu da prodaju više i da mogu da izvezu to, jer za izvoz ti treba mnogo veća količina, ne može pojedinac da izvozi. Da. I onda je to tako kao krenulo, priča je bila ta, a onda je dizajn krenuo, ono, kao praviš maketice, ne znam. I šta je rekao Japanac kad je video to, su duše? Odlepio. Bio, nice building. Building. Building, da. Dobro. Pa ovako se privodimo kraju. Privodimo kraju. Privodimo kraju ovu epizodu. Već smo stigli do te teme. Ko je sad, eto, aktualni više aktualna? Dalje, nova godinica, tako kuca je na vratima. I, brato. Bratice. I ovaj, ništa, kao koje su varijante najbolje za doček nove godine i neizostavni, ona neizostavna stvar prilikom dočeka, jeli, petarde, koje ja više ne znam ni što ljudi bacuju, ali evo, Zdravko razume, isto ko što ja razumem što ljudi gledaju ptice, tako ne, stvari drugi razume. Ovaj, mi smo bili spremili onako malo ranije, pre nove godine. Mislili smo da ćete da budete zahvalni, kao kažete hvala što ste nas podsetili, ali vi ni hvala ali ne znate da kažete. Ali vidim da se vi ništa organizovali niste, nema tako veze, da sad ćete sedite lepo kući gledajte pa nek vam zvocaju devojke i momci što niste se organizovali. Pa ću da vidim gde ćete petarda da bacite. Ne znam. Eto, ide. Dobro, dosta je popularna ta kućna varijanta, ali van svoje kuće, nego... To je naročito misliš sad... da se iznajmi neka kuća. Da, to je to sad je... naročito tokom korone postala kao jedna velika atrakcija da se ode za negde. Za sve.
za bilo sve, kako za, veselje. Za vikend to. Ili za veselje ili za... I moram priznati da je stvarno dobra varijanta, jer ne slaviš svoje kuće. Ono, uglavnom su te kuće ili vikendice ili smešti, što god. Ali ja ne znam, nisam ono imao baš prilike da tako nešto provedem vikend, to kao da to neka žurka kuća. Malo bi mi, ja mislim, bilo neprijatno u toj kući, jer kao lakše bi mi bilo da slavim čašu u svojoj kući nego u tuđoj kući. To jest, pa čak dobro, i neku ali koji iznajmljaju. Slučajno, jer onda, znaš, kad ono ti dođe, recimo da sutradan dolazi da izlaziš i ono sad ti kaže kao je slamili smo čašu, uvijek je neprijatno, neprijatno kao, je, da. Platit ću ti, ali opet kao jebi ga. Pa dobro, ali mislim dešava se to. Ma da oni znaju zašto to... izdaju te kuće. Pa ono. Da, ali mislim da još sad nije ono, nisi razbio prozor ili televizor, da si pa razbio šta god. Pa dobro, šta ako se desi i to? Pa dobro, jebi ga desi. Mislim, sad zavisi kako ti voliš slaviš na vojnu. Ja gledam da ne razbijem ništa. Ja gledam da ništa ne razbijem onda. Tako da... Ne možeš da baciš petardu u kući. Da, to je stvarno minus jedan veliki petarde. Da nema. Pa kukaj da ne smije da se bacaju napolje petarde. Znači, pa dobro. Znači da ćeš, moraš u kući. Mislim da je to skroz okej da se ne bacaju petarde. Ne volim da baciš petarde? Pa ne volim, kad sam bio mali, mislim to bilo zanimljivo, ali nikad nešto previše. No. A realno, na šta ćeš ti kad smo bili klinici, onda ima si kupiš petarde na svakom ćošku. Ja sam uvijek kupovao celu kutiju. Pa da. I kao to je ono, a realno mislim to je velik, baš prilično opasno kad pomisliš ti da te daš nekom malom detetu da se igra s tim, ono, pa možeš da povredi. Mislim, naučiš ti da vacaš, da se pazi, povredi, ali tamo, naučiš se opet pa nečem. Dobro, ali opet ono, rizik. Znaš koliko je meni trebalo prvi put kad sam trebao bacim petardu da naučim da je kresnem u šibicu. A, ti si tako? Aha. U stvari, pa da. Pa to ti je najsigurnije. Da. Nemam pojma. Tako učiš prvo pa sa upaljačem. Pa znam, ali onda uvijek imaš neko dete ono koje se pravi pamet pa te gađa ili pa držiš to duže pa znaš. Da, dobro, da, meni jednom puklo petarda u ruci. Naučio sam lekciju. Pa znaš, i onda to je baš malo zajebano. Onda kad ideš po gradu... Ali dobro, to je u svemu ti dete to kupiš bajs da se vozi ovamo, onda imaš dobro, one koje da, ali... ono, voze na jednom točku bez ruku, bez ono... Ma jeste, sve to stoji, ali ne znam, valjda da, zato što sam stariji, ono više mi kad dođe taj period nove godine i to i onda kad treba prolaziš kroz grad ili nešto oni si bacaju petarde ne znaš kad se ti pukne pored uveta ono petarde baš mi se cima to kad mi ono pukne tu negde blizu mene ono znaš to mi mnogo nervira a deci je to pa zanimljivo da baci onda znaš kao nekom vidi ovo isto kao kad gađaš grudvom brate gađaš kola kad prolazi da što tebi je sad da, tebe sad to nervira vjerovatno da ti pogodi koli ali to je nevjerovatno zanimljivo na prs nekom šofer šajbno ono mora da a nemo kako možeš da prs nešto šofer šajbno lepo teledajnicu staviš unutra pa dobro znam ali znaš koliko mora da zapneš da bi pa dobro ne znam ako staneš na nadvožnjak pa ljuljneš dole a i plus kola idu gde ima nadvožnjak u Kruševcu ja pričam ono ima nadvožnjak. Pa dobro, eto. Bilo je zanimljivo meni, ja bi još nešto da... Ja ovo, da. Ništa možemo, znaš. A ovo, vrat, ovo ćemo tek sljedeće nove godine snimati. Kako će tada bude, jebote, morat ćemo sve iz početka da pustimo. Ovo epizoda će samo duže i duže da traje, znaš. E, ne znam, mislim da je u ovom slučaju najbolje se vodimo našom filozofijom kojom vodimo ovu emisiju uopšte, to je, će vidimo. Da. Će da vidimo taj dan. Da. Kad će se dogovarimo, nešto smisla. Kad dođemo. pa ništa, nismo se nešto naradili za ovu epizodu, nismo se nešto napričali, ali dobro. Ali dobro, eto, nek pričaju epizode prethodne za nas. Tako. Pa se mi vidimo. Hvala subscriberima, da. Hvala patronima. Matronima, hvala svima koji komentarišu lepo. Da. I koji lajkuju stvari i to sve. Vi koji gledate onako iz prikrajka, ovo, uđite da, slobodno sa svojim se. Nalogom, subscribeujte se. Da. Možda ljudi nemaju nalog na YouTube-u. Ajde, mislim, ako napravite, kažete mrzite. Ljudi, ako vas nešto mrzi, mi ćemo da napravimo, pošaljamo samo, evo, ovo je tvoj account, šifra. Ne možemo baš sada pravimo svi mi da lajkujemo. 15 evra po ovo. Tako da, eto, subscribeujte se, pratite nas kad izbacimo nešto novo. I... Lajkujte nas, šerujte nas. Da. Evo što tako. I će da pričamo. Da. To je to. Hajde pa se vidimo, ono. Za novu godinu. To. Hajde, čao. Ćao.